Ćao svima, dobro nam došli još jedan Lab 76, Lab 76 broj 39. Juče smo obeležili Lab broj 38, ispalo nam iz naslova, ali danas nećemo pogrešiti, tu je broj 76. 39. epizoda i kao što ste navikli, neparni brojevi nekako su posvećeni Moto Grand Prix-u i naravno kao i uvek, moj dragi prijatelj, kolega i obožavalac automoto sporta, to je zapravo pravi opis, ja bih rekao, za ovim stolom ekipe, Dejan Potkonjak. Deki, ćao. Lepo je vidjeti te ponovo. Takođe, hvala. No, ovo već postaje ozbiljna veza, ja moram da ti priznam. Da, uvijek je zadovoljstvo biti. Hvala. Dakle, ne, ti si domaći sad, nema, to je to. Dakle, imate pozdrav od našeg dragog Aleksandra Đankića. Nažalost, obećah prošle nedelje, moram da prestanem da obećam, ali nekako ove zime mu se baš ne da i šaljamo mu ponovo ljubav. Dakle, nije ozbiljno stanje, ali mora da bude pažljiv. Dakle, kogod ima astmu, zna o čemu govorim. Dakle, ja se nadam da ćemo ga vidjeti u neko dogledno vreme, ali idemo mi na Moto Grand Prix kada je reč o onome na stazi što se događa, šaljemo ljubav u blokove. Inače, pratite odavde i blok po blok. Dakle, kada govorimo svemu što snimamo u našem dragom studiju, Deki, veliku nagradu Francuske u Moto Grand Prix-u najavi smo. Dakle, Francuz stiže u Francusku, Marseljeza osvaja pol poziciju, Fabio Quartararo vodeći u šampionatu sveta, ali upozorenje je bilo, idemo ljudi u Le Mans, tamo je sve moguće, šta dobiš? A onda je pala kiša. Da, i sve prognoze su pale u vodu, mislim, jednostavno još jednom se potvrdilo, nema ove godine nikakvih prognoza, dok se ne pogase svetla i dok ne krenu, ništa ne možemo da znamo napred, tako da, ali generalno bila je zanimljiva trka, meni je stvarno u neku ruku žao što je pala kiša, jer nismo mogli da vidimo prava izdanja, onako kako je najavljivano sve, ali jako je bilo zanimljivo. Tako e, ali vidi, i to je deo šampionata, je. Znali smo, da, ova godina, smo. To je to. Ideš u Nürburgring za isti vikend za Formulu 1, ideš u Le Mans za isti vikend, nema šanse da se nešto ne dogodi. Formula ispalo je gore u Le Manu. Gore u Le Manu, da, Formula je nekako izbjegla. Eko, u petak nije održan ni jedan trening Formula, jedan helikopter nije mogao da poleti u magle, promenili su čak i mesto gde će biti heliodrom, ali mi u subotu dobismo sunce, u Nürburgringu u nedelju dobismo sunce, ali u Le Manu kiša u petak, pa malo sunce, to je prestanak padavine, onda sunce u subotu, sunce sve do 12 časova i 55 minuta, a onda je... Marfi se pojavio. Počela kiša. To, da. I da. Danilo Petrucci pobedio. Danilo Petrucci na fabričkom Ducatiju, čovjek odlazi u Tech 3 naredne godine na KTM, završava trku na prvoj poziciji, to kakva vožnja, gledaš u Danilo Petrucci, evo se naježio bukvalno, i kažeš, ok, to je taj Danilo, Alex Marquez na poziciji broj 2, koliko priče imamo tokom samo ove trke, i onda gledajte, ko će sledeći biti? Pole Espargaro, čekaj, KTM-ovi, pričali smo, će biti tu, neće biti tu, prolazi treći kroz cilj, Alex Rins pao, Valentino Rossi pao, Andrea Dovizioso opet tu je, a nekako nije tu, izbor pneumatika na kraju bio problematičan, i to su samo delo priče, Jack Miller koji je morao da odustane usled kvara na motoru, i još se nismo dotakli čak ni Moto dvojki, gde nam je vodeći u šampionatu odleteo 3 metra u vazduh, dobro i vozio Luka Marini, sjajno odvezao, sve to delići Le Mana, odakle da krenemo? Ćemo Danilo Petruccija? Da, mnogo tema, da krenemo od Petruccija, u stvari od Ducatija. To je jedina neka priča koju smo i pričali pre trke, da je Ducati uvek dobar u Le Manu, nedostala je ta pobjeda. Prošle godine su stvarno bili odlični, oni su pred start trke od ona što stalno spominjemo, od ona prva tri startna reda, 5 Ducati je bilo među 9 vozači, stvarno je najavljivalo da će biti dobro. E sad, jedino što i sam Danilo izjavio, on je mislio da će biti mnogo bolji po suvom, i onda se baš iznervirao kad je vidio da počinje kiša, međutim eto, ispostavilo se, stvarno sjajno odvezao trku. Ali fantastično da, to izgledalo. Da, mislim, toliko stvari morao da vodi računa, što o stazi, što o motocikli, što o gumama, što o rivalima, i stvarno je sve ishendlovo otprilike kako šta treba. Šta si rekao pre nego što smo počeli? Stabilan je bio Danilo Petrucci. Jeste. Ti gledaš zaista stabilnu vožnju i uvijek je nekako bio večiti drugi. To je rekao posle trke, o ne, počinje kiša, a svi znamo da je ekspert za kišu. Međutim, taj ekspert za kišu do danas nije imao, to je do pre 3 dana, pobedu u kišnim uslovima. Samo jednu pobedu stvario po suvom, velika pobeda u Mugellu, na velikoj nagradi Italije prošle godine, i to protiv Marka Markeza i Andrea Dovizioza. I sada kada je počinjela kiša, kao što si rekao, o ne, ponovno. Ne, možda baš to on ne, možda mu je to pomoglo da se dodatno koncentriše i da veoma oprezno, ali sigurno izveze tu trku, a to je u stvari bio ključ uspeha ovoga puta. Da, jer se videlo, bilo je pre svega jako važno preživjeti one prve dve, tri krivine.
na koje smo takođe upozoravali. Takođe, ovaj, on je tu imao sreće da, da započne trku, u ostalom kao i sve, mislim, to je jednostavno priča, važi za, za sve MotoGP trke, znači najvažnije je da izbiješ na čelu i da kreneš u svom ritmu, ovaj, kakav god on bio, znači jednostavno ovog puta on je morao da se prilagodi uslovima, on je to uspeo da uradi i stvarno izvezao par excellence trku. Savršena trka, da, događalo se svašta iza njega, ali... To je jednostavno iza. Tako je. Znači najvažnije je držati svoj ritm. Ko vozi prvi je u najrizičnijoj poziciji, prvi će da otkrije nove uslove na stazi, ali će da, da izbegne gužvu pozadi, tako je. Ali zato nisi u situaciju u kojoj su se našli kada je Jack Miller imao problema s motorom, Alex Rins uleteo na snažno kočenje, dosta optužbi na račun Alexa Rinsa koji izleteo sa staze, ali Suzuki je vozač, ljudi, to je trkanje, to je sasvim normalno da pokušate neke neverovatne stvari. Ima još jedna stvar, dakle, kada govorimo o, o razvoju te situacije, Jack Miller u tom momentu počeo da ima probleme, inače to je motor koji je već bio problematičan, zamenili su motor, seo je na ispravan motor, pripremili su ga za trku po suvom, nije mogao na taj motor da se vrati, to jest da ostane na tom motoru, moraju na ovaj rezervni sa kojim su imali probleme i je to još jedno odustajanje u Mizanu zbog folije Fabio Quartarara, sada zbog motora. I kada spomenu Fabio Quartarara, Fabio Quartararo, Joan Mir, prve trke u njihovim karijerama u Moto Grand Prix klasi po kiši u momentu kada se bore za titulu šampiona sveta i videli smo baš zahtevnu trku i sjajan duel u poslednjoj krivini. Znam da skačem na njih dvojicu, ali moram, pogledaš u šampionatu, četvrto, 10 poena ih i dalje deli, Fabio i dalje vodi, ali ti gledaš onu borbu za deveto mesto, Mir dolazi na deveto mesto, ne, nećeš ti na deveto, idem, i rekao je, to je za mene bila borba za pobedu. Da, Fabio je bilo, bilo potpuno jasno, svi što ima taj detalj, on je, pošto su bili ovaj, ekrani sa, sa, sa strane staze, ovaj, pošto je bilo ovaj, publike, kad je video da je crveni Ducati prošao kao prvi cilj, on je rekao, ok, Dovizioso je pobedio, tu smo negde, bar sam se izborio da budem ispred Mira, i onda je posle kad je video da je, da je neki drugi crveni priče. Ducati u pitanju, rekao, u fenomen. Fenomenalno, ovo je dobar razlog. Eto, ispostavilo se ono što smo pričali, jednostavno takva je sezona. Da li smo mogli da pretpostavimo posle pada Dovizioza u, u Barceloni, da će četvrto mesto u Le Mansu njemu biti sasvim dovoljno da zadrži priključak? To stvarno je bilo teško vidi čekivati. Koliko, ali on je najpouzdaniji vozač na planeti Zemlji. Rekao si na početku sezoni, ja ću to nastaviti da pomijem. Ja, shvatio sam Don Pablo, mi imamo vidovite goste. Ko sedne na ovu stolicu, on je vidovit. Paja koji najavio je pobednike, odustajanje Honda iz Formule. Deki koji je na početku sezone rekao, Dovizioso, titula će ići ka njemu, ne on ka titulu, i to se vrti u krug. Pazi sad ovo, on je prošao četvrti. U momentu kada bi trebalo se bori za pobedu, i sad opet, neću da ga kritikujem dovoljno, smo ga kritikovali, ali nije da nije zaslužio. Ali umjesto 25 ti osvojaš 13 bodova. Dobro, ali ovoga puta stvarno je bilo to kockanje sa gumama. Jeste. Stvarno je bilo 50-50. Nije mogao više od ovoga. Bilo je 50-50 kako ćeš gumu izabrati. Ovaj, nažalost, eto, on je ovaj, i sam je potvrdio zadnjih nekoliko krugova. Videlo se, klizalo je. Potpuno klizalo je. Tako da njemu četvrto mesto u, u razvoju situacije sa Quartararom i Mirom ravno je pobjed. Super. Posebno je. Posle vikenda u Barceloni. Pazi, on je 18 poena sada iza Fabio Quartarara. Mi imamo još 5 trka, ne zaboravite, već za dva dana počinju prvi trening, ako slušate ili gledate negde ovo sam sredo. Našao podatak, izvini, ovo je sezona sa najmanjom razlikom u prvih, za prvih 15 vozača u istoriji. U istoriji. Tako potpuno očekivano. Ne vidim koja druga sezona je mogla tako se razviti. Da, nemoguće. Mi imamo 9 trka, 7 pobednika. Ti ovoga pogledaš, brojiš trke, kao da li je moguće da ih je 9 samo bilo. To je samo. I toliko, i samo toliko, i da imaš 7 pobednika. Da, moguće je. Najveće pitanje je ko je osmi pobednik, to smo već postavili, dakle evo, odgovorite i vi, ko je osmi pobednik, nemamo nikakav poklon, ali evo smislit ćemo neki poklon za jednu osobu koja, ne mogu jednu osobu, nema pravidnih igara, no smislit ćemo do kraja podcasta, ali činjenice da čekamo osmog, kada je stanje u šampionatu, kada je reč o stanju u šampionatu, 19 poena deli vodeće, pri čemu... Vratit ću se na pobjedničko postolje Aleksa Markeza, taj dečko zaslužuje svoju priču, zaista zaslužuje posebnu priču Novajlija, slično Bredu Binderu. Međutim, Maverick Vinales, samo da ga spomenemo, je na 19 poena za ostatka, jedan poen manje od Dovizioza, Vinales koji je sada bio deseti. Da, Vinales... bio je bio u tom triju sa Quartararom i Mirom, znači oni su bili... Sandvič. Bili su sandviče, da. Nažalost, ta trka je kompromitovana u početku, bila zbog Rosijevog pada, pa su i Mir i Vinales morali da ovaj, ozbiljno promene svoj ritam na startu trke, ovaj, ali eto, mislim, izborili su se opet za taj neki plasman koji je doneo neku količinu bodova i
i ostaju u vrhu, tako da to je ono što su naravno svi iščekivali, verovatno i malo bolji plasman, ali generalno ovo je onaj vrabac u ruci, tako da... Nije nemoguće nije, i dalje. Nije nemoguće. Od... Jednostavno, cela sezona pokazuje, nemoj da budeš nezadovoljan ni sa jednim bodom, važno je da ih ostvoješ. Što me dovodi do Rosija, da, vratit ćemo se na sve ove, dakle, ići ćemo u krug, verovatno, 76 krugova, to stalno pričamo, ali moram da spomenem Valentina Rosija, zašto? Zato što je to cela filozofija koju nema ove sezone, ovo je treća trka za redom koju ne završava. Prilično netipično za njega. Tri trke za redom. Baš retko dešava. Da. Prošle godine bio u sličnoj situaciji, sada je ponovo, ali drugi su razlozi. Deluje da je, u Mizanu je bio problem sa podešavanjem motora, s njegovom formom, sam je rekao, nisam bio na adekvatnom nivou. U Barceloni, silna želja. Želja. Sada, rekao, ja ne razumijem zašto sam pao. Međutim, deluje kao da je opet hteo nekako previše prerano. To su pogotovo početničke greške. Uvek govorimo, ne dobijaš trku u prvom krugu, pogotovo ne ovakvu trku. I ono što je zanimljivo, iako je bilo dosta komentara da je, dosta, bilo je nekoliko komentara da je Yamaha loša po kiši. Ja ne mogu da se složim s time. Kada pogledamo treninge, u treninzima su bili veoma dobri. Ne, nisu bili poput Dukatijevaca ili eksperata za kišu, međutim, Vinjales uopšte nije zaostavio po kiši. Nije to uopšte loše izgledalo. U trci, međutim, Rossi pada, ne znamo niš koju bi formu imao, Franco Morbidelli problematičan, Vinjales koji je bio u toj grupi, Quartararo koji vozi prvu trku po kiši, mi ne znamo što od njega da dobijemo i mislim da to nije do Yamahe. Rossi prosto je propustio tu priliku. Dakle, da je bio u Mizanu sedmi, to je 9 poena, da je ostao drugi u Barceloni, to je 29 poena, da je završio na petoj poziciji, što mislim da je moguće, to je 39 bodova. Trenutno Valentino Rossi 13. 57 poena zaostaje. 57 poena. Sa tih 39, to je 18 poena razlike, on je izjednačen s Doviziozom u šampionatu. A upravo ništa to nije morao da uradi više od onoga što je moguće. Da. Pa ne znam, što se tiče Yamahe, u ovom slučaju možemo samo da se oslonimo na izjave vozača, njih, kao što si rekao, nema ih dovoljno, zato što jednostavno su jako kratko bili na stazi tokom trke, osnovno mislim na Rosija i Morbidelli, Vinjales opet klasična njegova izjava, ne znam šta se desilo, i tu je jedina izjava koja može da odnese neki zaključak je Quartararova, gde je rekao da nije bio problem u hladnoći, ali problem je bila vlažna staza, zbog koje on jednostavno nije mogao da zagreje dovoljno gume. I tek u nekom trenutku je taj motocikl donekle proradio. Pri čemu on nema iskustva. Tako ja je. To stalno ponavljam. Ljudi, to je prva trka u karijeri, da, u Moto Grand Prix-u, gde on vozi po kiši u momentu kada vodi u šampionatu sveta, ali u jednoj teškoj sezoni u kojoj najmanja greška je veoma skupocena, i on je rekao, pošto je bilo kritika kako niko zapravo nema hrabrosti da zgrabi šampionat. Ja se s tim ne slažem, ne mogu da se složim. On je rekao, ne, toliko želimo ovaj šampionat da nismo hteli da napravimo tu vrstu greške. Dakle, upravo ona filozofija o kojoj pričaš, vrabac. Dakle, Vinjales, iako kod Vinjalesa mislim da to nije čak ni strategija, jednostavno on zaista nije mogao bolje od ovoga, objašnjenja su uvijek isto zanimljivo da na početku trke nije koristio elektroniku za start, osponio su sami sebe. Pa jeste, ali i on je posle objasnio, znači to je neka situacija, ne znam, meni malo neshvatljiva, odlučio da ne koristi elektroniku, ali zbog buke drugih motocikla on jednostavno nije čuo svoj motor, jednostavno nije mogao da prenese snagu kako je bilo neophodno, ali to su neke stvari koje treba na treningu da proveri, da jednostavno zaključi sa kakvim problemama može da se suoči. Da, verovatno je za tako iskusnog vozača da se tako nešto desi. Jako je nezgodno u trenutku gde si još uvek konkurent za titul da ulaziš u novi eksperiment. Znači u svakoj trci postoji neki eksperiment, ovoga puta je stvarno bilo da u kišnim uslovima ti odluči da isključiš elektroniku, malo je stvarno... Zbunjujuće. Znači da ne ulazimo ni u kakve druge analize, nama je bukvalno zbunjujuće. I svi smo gledali pa malo zbunjeno kada je to izjavio, ok, daje nam neke dodatno objašnjenje, međutim Vinjales opet... Mislim, eto, konkretno u njegovom slučaju da je bolje startovao, ne bi morao da izbjegava Valentina Rossi. Naprimjer. Imamo i to, ali to je zanimljivo, Alex Rins je bio u toj istoj gužvi sa Rossijem. Dakle, Rossi kada je pao na izlasku iz treće krivine, je uticao na trku veliki broj vozača. Da. I Rins je bio između ostalog tu koji je uspio da se probije zatim do vodeće grupe. Tako da nije samo do tog incidenta. Nije sa samo, naravno, ali jednostavno mislim da je jako nezgodno da ulaziš u svaku trku s nekim novim eksperimentom. Slažem se. To, mislim, samo tu ćemo da stanemo, ne moramo više da ne znam šta bih ni dodao. Samo bih rekao za 4 trke Vinjales završava trke na pozicijama 6, 9, 10 i pobjeda.
čak i u ovoj sezoni tako vrlo teško doći do titule, mada, ako pogledamo filozofiju koju se spomenuo, osvoji poene kada možeš, ovo je čak i dobra trka ispala. Ova konkretno čak ne bih toliko ga kritikovao, koliko bih se vratio opet na Kataloniju, pa i Mizano broj 2. Samo što se tiče ove trke, treba imati numu bez obzira, čuzili su dobre bodove, možda bi bilo lošije da su Rins i Miller ostali u trci. Sigurno bi bilo tako lošije. Tako da to ne bi baš bilo toliko dobro. Znači, u svakom slučaju, ok, uzimati bodove, ali mora se biti pri vrhu. Znači, nije nužno biti na podijumu, ali mora se biti pri vrhu. Kada možeš. Jack Miller, da. Sedma pozicija sada u šampionatu, 40 poena zaostaje za Quartararom. Nema šta da se doda. Dakle, ovo je još jedan peh prosto za Jacka Millera. Imali su ih i drugi vozači. Međutim, u ovom momentu, posle već peha koji si imao, vrlo teška situacija. U tri trke ti ne završavaš dve usled problema koji su van tvoje moći. Da, pritom on je prošle godine bio treći u Le Mansu, znači bio je prilično naoštren za ovu trku. Ovo, eto, nažalost, ponovo se dešava nešto što kažeš, jednostavno ne može na to da utiče i to stvarno može da deluje jako frustrirajuće. Da, to je baš frustracija, baš si lepo rekao, pri čemu Jack, da kažemo da je ostao u toj grupi, da je završio jedi četvrti, da je on... Kažem, nije nužno biti na podijumu, ali 27 poena četvrto ili peto mesto, to stvarno menja igru. Dosta menja igru. I to na stazi na kojoj smo očekivali, rekli smo da očekujemo dobar Ducati. Zanimljivo je to da nikad u istoriji, to smo spomenuli, Ducati nije zabeležio pobedu. Dakle, pričali smo o tome prošle nedelje, došli su do te prve pobede, ali vidjelo su u jednom momentu, ti gledaš kako Miller, kako zapravo Dovici, poprostite, Petrucci, vidiš kako niko dođe na Petrucci. Petrucci vodi, Dovizioso je treći, Miller je na poziciji 2. Tri Ducatija koja tačno rade ono što smo očekivali. Dolazi Rins, koji nevjerovatno brzinom došao. Ajde, šta da kažemo za Rins? Čekaj, kada sam ga već ubacio u priču. Šta da kažemo, znači, standardna priča za Suzuki. Oni jednostavno moraju da imaju bolje startne pozicije. Jer tih nekoliko krugova koji im kasnije nedostaju da bi napravili bolji rezultat, zbog čega možda moraju da forsiraju, oni su izgubljeni u prva dva, tri kruga gde moraju da nadoknade pozicije koje su izgubili u kvalifikacijama. Znači, to je ključna prepreka, moraju da budu bolji u kvalifikacijama. I Mir i Rins. Obojica. Ni jedan ni drugi nisu došli do Q2. Zapravo, prva tri treninga postaju najvažniji treninzi. To jest, ne mogu kažem najvažniji, ali trening broj 2 za pripremu za trku i onda trening broj 3 za osvajanje te pozicije koje vas ovde direktno u Q2 deo kvalifikacije moraju da budu bolji. Jer ko uđe u Q1, on troši gume. Tako je. On nema guma dovoljno kasnije da pruži veći otpor. Nije samo to, samo dve pozicije vode dalje. To je već neki već pritisak. To je pritisak. Je. Mir je imao peh, imao je Rodeo Ride, fenomenalno ali se snašao. Ali da, jeste, ono je, da treba je, spomenuti, činjenica. Ja, ono je stvarno... Gledaš, i onda se ovako popneš i kažeš... Podbodeš petu, uspraviš Ćao. Se i to je to. Da. Idem dalje, jurim drugi motocikl. Fenomenalno, stvarno. I to je ono što smo pričali, mislim, imamo još nekih situacija s ove trke gde se stvarno vide su oni ljudi iz neke druge dimenzije. Pa čekaj, evo motor koji ima 110 kilo, dakle, ovo R125-ica ima 110 kilograma i trebalo je namestiti ovde u studio. Ko nije imao iskustva s motociklima, delo je to samo se sagneš, popneš. Još je to, dobro, ovo je zanimljiv motor zapravo, on je teži nego što biste očekivali, nije lagan svakako, 150 kilograma ima, kada je prazan motocikl, zapravo Moto Grand Prix-a, i ti gledaš njih kako podižu pun rezervoar, po kiši, po bilo čemu, nema nikakvih problema, idemo, sedamo, vozimo, 300 skoro, ne, nije još 300, tu smo na 270-280 konjskih snaga, jesu nadljudi. Ne, kažem da Mir se sjajno snašao, stvarno, mislim, prvo ajde da on je neki da kažemo klasičan udes na šta su tek navikli, ali, da. Ali sjajno se snašao zaista. Jeste, ali da. Vraćamo se opet, ne možeš, čak i kada napraviš tu vrstu greške, moraš s motorom 2 nekako da uspeš da se probiješ direktno u Q2 deo kvalifikacije. To mu nije pošlo za rukom u Q1, kao što si rekao. Dve pozicije, drama, trošiš gume. Francesco Bagnaia je prošao dalje, međutim, Bagnaia nije mogao na startu da se izbori za bolju startnu poziciju, to je u kvalifikacijama, nije imao više guma. Jedan set guma je samo imao za Q2 deo kvalifikacije. Tako da, vrlo kompleksan je odavno Moto Grand Prix, ove godine još kompleksan. Pričali smo još od Red Bulla i Mirove prošle prilike za pobedu, gde jednostavno u drugom delu trke jednostavno nije imao čime da se bori. Nije imao gumu, pa da. I ako se vratimo na vikend ranije, Pole Espargaro, tako je, isto, upravo, prekinuta upravo. Trka, crvena zastava, koje gume imaš? Nema više guma. Nema više guma, ti sad moraš da štediš gume, pri čemu su imali donekle sreće da u sred trke se nije prosušila staza.
tek onda, ne znam, neki ko bi tu imao šta. Da. Pogotovo što su svi neprekidno, i to je zanimljivo, vozili samo na mekim gumama. Samo su na mekim gumama vozili, jer srednje tvrda i tvrda po suvom ničemu nije služila. Neko je pokušavao, ničemu nije služila. A da ne zaboravimo, po kiši imate srednje tvrde i meki gume na raspolaganju, nemate tvrde gume i to je onaj izbor kojem si govorio kada reču Doviciozu. Izabro je mekšu u zadnju gumu i nije mogla da preživi. Oni to su jednostavno računali da se staza neće toliko prosušiti, ali to je stvarno... To je lutrija. To je bila lutrija, da. Znači da je bilo drugačije, verovatno bi sad drugačije pričali o pobedniku trke, ali jednostavno to su trke, to je. To je šampionat sveta. Ajde sad predvidi, to je sad nemoguća misija. Šta nismo sigurno predvidjeli? Mada smo rekli da bi mogao da ima dobar rezultat, ali ne ovo, Alex Marquez. Čekaj, ne. Druga pozicija u debitantskoj sezoni po kiši protiv Ducatija, protiv Pola Espargara, protiv Suzukija, dečko je odvezao u njegovom stilu. Staloženo, mirno i do kraja precizno, i ja sam oduševljen. Uz Petruksa to je vožnja dana. Dakle, da Petruks nije pobedio, Alex Marquez je apsolutno vozač dana. Apsolutno, pre svega zbog pozicije na kojoj je bio i dokle je stigao, ali ja bih to, on je najbolje to opisao i stvarno mi je drago da tako razmišlja, posle sve te euforije, osvajanje drugog mesta i tako dalje, čovjek je rekao, ljudi, ma ja sam nekadašnji svetski šampion. Mislim, najbolje objasnio. Znači, ne treba dizati takvu euforiju što se toga tiče, već samo razložiti situaciju upravo kako si ti u prenosu rekao. On je čovjek kome treba vreme da se prilagodi nekoj situaciji. To je to. I sami loši vremenski uslovi Le Mansu su mu omogućili da se za konkretnu situaciju možda bolje prilagodi drugih. Meni je to fascinantno i kod njega i kod Luke Marinija. Luka Marini, svaka mu čast kako je... Da, to je drugi trako. Detalj uz ono mirovo ustajanje. Da, to je... Evo, ja gledam studio, vi to ne vidite, ali ima 3,5 metra visine, 3,40. On je bukvalno čovek bio lansiran deki na plafon. Dakle, na nije plafon. Samo što je bio lansiran na plafon, meni je ono njegovo, posebno kadar sa motocikla, mene je posjetio na one nekada što je bilo u prošlom veku ili pretprošlom, već ne znam u kom, oni ljudi džulad, ono ispaljivanje stopova, znači bukvalno mi je na to ličilo, koji su se pri tom završavali u nekim zaštitnim mrežama, on je svom silinom završio na asfaltu. Meni u takvim situacijama samo unutrašnji organi padaju na pamet. Znači, ne prelomi udova i kostiju, nego jednostavno unutrašnji organi. Znači, to je takav stres da... Ja ti moram priznati da sam iskreno razmišljao o kostima prvo. Zašto? Ja. Zato što on... Naravno, to je dobro, to je, da. Iskreno ti kažem, jer ta inicijalno lansiranje, tu si 100% pravo, nije mi palo na pamet, ali meka tkiva, kao i stopa da je lan. Ne znam šta je sve preživio. Meni je to prvo palo na pamet, ja pretpostavljam da zbog toga izavršu u bolnici, ili to sve moralo da se... Ne, morali su da snime sve. Da. Magnet, rengen, sve. Dakle, da vide meka tkiva na magnetu, na rengenu, da vide kosti, čudesno kako nije bio zbiljni poručić i vozio je naravno trku, jer to su ljudi od čelika, bukvalno. Ali šta sam hteo da kažem? Luka Marini je polubrat Valentina Rossi. Alex Marquez je rođeni brat Marka Marquez. Mark Marquez 8 titula, Valentino Rossi 9 titula. Luka Marini još nema ni jednu titulu, počeo da ređa pobede. Alex Marquez 2 titulne šampiona sveta. Dakle, najbolji je bio u Moto3 klasi 2014. Prošle godine je bio najbolji u Moto2 kategoriji. I jednog i drugog pokriva senka. Pokriva senka i to je neminovno. Prosto govorimo o Rossiju i Marquezu. To su dva od, po mom mišljenju, tri najbolja vozača koje smo ikada gledali i dolaze njihova braća koja su uspešna na neki svoj način, ali nekako gledaš i uvek, aha, ti si brat. I to je ono što mi insistiramo. Ne, nisu to samo braća, to su neverovatni vozači. Ne pobeđuješ, ne osvajaš titule tek tako, ne pobeđuješ u Moto2 kategoriji tek tako. I to je ono što mi je bilo tokom ovog vikenda zanimljivo, njihove sudbine, inače ih pratimo, ali potpuno drugačiji stilovi vožnje. Ti pogledaj Alexa i njegove kaciga je plave boje, hladna jedna boja, racionalan je mnogo i to se, ja verujem, videlo zaista u vožnji. Korak po korak, bez odustajanja od svog tempa. Ne, videlo se posebno što su uslovi na stazi to zahtevali. Tako da, upravo to, ta vožnja korak po korak je njegova neka i odlika i ovo je bila prava situacija da može da pokaže u stvari kakva je njegova filozofija vožnje MotoGP-a.
Meni je to fantastično. Tako da, ovaj, stvarno izvezao on, uz Petrućija vozač koji je bio najkonstantniji bez nekih ispada, nekih posebnih grešaka gde bi gubio neke sekunde. Vidimo se da jednostavno to je u stvari ta šampionska vožnja iz nižih kategorija. Volim, apsolutno obožavam, volim njihove intervjue i Marinijeve i Aleksove. Zašto? Prosto gledate dva staložena momka. Potpuno druga energija. Kod Rosija je uvek harizmatično, vatreno, svi su oko njega. Kod Markeza slično. Najmoćniji sam, najbolji sam, sve. Jedan i drugi hoće da pokore svet. Njihova braća sede i staloženi objašnjavaju, ne, ja sam malo drugačiji, uz osmeh na licu. I meni je super bilo da vidimo najzad lice Aleksa Markeza na Hondi koji da, dalje zahtevna. Upravo to i da ne zaboravimo koliki on pritisak trpi čito ove sezone bez Marka na stazi. Da. Verovatno bi bilo možda lakše da je Mark tu. Ko zna. Jer rezultati Markovi bi sigurno bili astronomski, vrhunski. Veliko je pitanje kako bi to bilo, ali jednostavno zbog te njegove filozofije sad se vidi da on u stvari samo na racionalan način gleda na tu situaciju i ne verujem da iz svega što mu se dešavalo ove situacije da iskuplju negativne stvari. Verujem da izlačio samo pozitivno i to se videlo kao rezultat u Le Mansu. Pa da, on je to i rekao. Inače, zanimljiva je njegova izjava da je u poslednjim krivinama i krugovima razmišljao o Albertu Puđu. I rekao, samo sam razmišljao šta će da mi učini ukoliko ne završim trku. Da, to je nezgodno razmišljanje u takvim situacijama, da, stvarno. Bilo čemu razmišljati kad trebaš trku da privedeš kraju je jako nezgodno. Dobro, motivisao ga je Puđ, možda je to malo oštriji metod, ali ga je definitivno motivisao i završio. Aplauz, dakle definitivno aplauz. Ovo što je učinio, fantastično. Da, Marini završio je trku, nije osvojio poene, ali završio je trku. Dakle, to je bilo najvažnije da njega tako. Da, i izvukao se Nebastini. Ja verujem, naravno, nadam se da tu nije bilo, neće biti nekih posledica, ali jednostavno ponedeljak ujutru kad je ustao, okej, to je bila još jedna trka, idemo dalje. To je bilo važno, zbog toga je bilo bitno. Glava je završila, dakle, kako treba, u kom smislu, završena trka, nisam pao, to je sada iza mene. Posto si spomenuo Bastinini, sećaš se koliko je na njega uticao pad sa Red Bull ringa. I prošli i ove godine. Bukvalno, da, bukvalno. I to je ono o čemu često pričamo, spominjemo, kada vozač padne, zašto želi što pre da se vrati na motor, da ne ostane poslednja uspomena, jer to je psihologija, vaša glava, vaš mozak pamti, ko zna koje se sećanje tu stvorilo, koja trauma se stvorila, ne, poslednja uspomena mora da bude kako ja uspešno završam. Vidimo taj Red Bull Ring obe trke, pošto je Bastianini obe, njega nigde nije bilo, vidi se koliko sad ostavlja traga u šampionatu. Da, to su momenti to koji to bi mogli da ga koštaju titula. Da. Samo 6 poena iz te dve trke, a 29 Marini u svoj. Skočio se baš malo. Proslavio, da, sad ovaj u Le Mansu. Da, 11. je bio. Tako da, čita vikend, ne samo trka, čita vikend je bio onako baš u zapičku. U duhu Aje Ogure, koji da. U Moto Trojkama takođe da, bio da, vrlo da. Loš. Ali, doći ćemo i na njih, prosto da. Imamo tu vezu Marini, koji zaista s Mirom imao najgori incident, zapravo najgori bio Marini. Mirov je na pravi bio više spektakularan nego bilo šta drugo. Da, spektakularan je, osim što je, da je ostao na stazi, vjerojatno bi imao prilike za bolji krug, pa bi sve bilo drugačije. Upravo to. Na kraju 5 poena osvaja. Da, sam što se tiče pada, u moru padova koje smo videli na Le Mansu, što... Najavili smo. Tako je. Deki, statistički gledano staza na kojoj imamo najviše padova tokom redovne sezone, kamoli u oktobru kada posetimo Francusku, to je konkretno Le Mans. I ovo je samo bila još gora situacija, gde imaš padavine pa ih nemaš i na kraju dobiješ trku po kiši. Da, mislim, baš je bio roller coaster onako pravi, tako da super smo prošli sa zanimljivim trkama. Jesmo, ali dobro, sedmi pobednik u 9 trka. I pritom nismo se još dotakli svega. Rekli smo Mir 5 poena, 7 poena za Fabio Quartararo. Quartararo jednu malu pobedu odnosi, 2 dodatna poena je svoju u ovoj sezoni u kojoj poen može da odlučuje na kraju u Portimao na poslednjoj trci. To nije mala stvar. Prekida se niz, kada je reč o Miru. Dakle, imao je za redom 3 plasmana na pobedničko postolje. Znali smo će biti gotovo nemoguće. Dovizioso se izvukao. Ovo je najbolji plasman Andrea Dovizioza još od pobede na velikoj nagradi Austrije. Dakle, bio je peti posle toga, pa sedmi, pa osmi, pa nije završio trku i sada četvrti, što je jedna prava mala pobeda. Vinjales, rekli smo, izvukao se. Koga bih posebno pohvalio? Ljudi, da li znaš, znam da drugačije posmatramo, ali da li, kada se pripremamo, ne gledamo pred svaki podcast, ne uzmemo sa pogledom svetski šampionat, pa kažemo, ok, ne, ovo je nešto što mi živimo, mi svaki dan posmatramo. Da li znaš ko je peti u šampionatu? Ja nisam znao da je peti. Iskreno. Takaki Nakagami.
Deki Takaki na Kagami. Ja jutros razmišljam, ok, znam posle trke stanje, ali prođe par dana, ne želim odmah da se vratim na analizu trke, želim da se mozak isprazi, onda da pogledam iz neke druge perspektive. I sve razmišljam, ko je peti? Ko je peti? Ne, Miller mi je nekako u glavi. Ko je peti? I ovako pogledam, Takaki na Kagami. Kako je on peti? Sedmi prošao kroz cilj. Konstantnost. Peti je u šampionatu, 34 da. Poena zaostaje. On je jedini čovjek koji je bodove na svim trkama uzao. Da, jedini. I nadoknadio je 2 poena u odnosu na Quartarara, 4 poena nadoknadio u odnosu na Joana Mira. On im se je približio u šampionatu sveta. Znaš, to je fenomenalno. Čovjek je, ja samo čekam, eto, 8. pobednik, neka bude tak. Marquez nam je pokazao da Honda može. Može, tako je. Alex Marquez nam je pokazao. Alex Marquez nam je pokazao da Honda može. Da. Tako da ide Aragon. Tako, ja o, jedva čekam da vidim. To je dva Aragona idu, tako da. Da li Takaki može? Da. Verujem, ja sam pogrešio. Pa, ja sam jutro posle svega što smo videli, jedini zaključak je zašto da ne. Zašto da ne? Ne, rekli smo prošli put, nego kažem ti jutro, razmišljam, ko je peti, ko je peti, ko je peti? Uopšte ne mogu da ubacim tako u celu priču. A on čovjek ne odustaje, jednostavno se ne predaje. Jedna trka će mu se složiti. I onda kada se slože stvari... Ne, najgore je što su svi tu, ono malo što yes. sam spomenuo, 15 je, čini mi se, ako imaš otvoreno tu, 15 je Zarko. 15 je Zarko, 65 je. Bodova za ostaje. 68, to je to. Ali to je to. Ali on ima isti on broj... On je 15. A znaš koji ima isti broj poena kao Zarko? To isto jutros nisam znao. I onda sam otvorio, pogledao, Alex Marquez. I ti se sediš ako gledaš, čekaj, kako pobjednik. Sad Alex Marquez? Da, pobjednik u sezoni je 14. u šampionatu. 14. u šampionatu. Ne, vidite, cijela sezona je potpuna ludnica i to je ono što je savršeno. Eto, Petrucci skoči na 10. mesto u šampionatu. Petrucci koji je ispred Breda Bindera, koji je imao jednu, pa ne znam, prosečnu trku. Da, kao da je u padu formi. Jeste. To nekako, njega nigde se. Isto nije bilo tokom treninga. Izgubio se. Da, i rekao je. Da. Znaš da ga ekipa zvala? Zvali, da, to je, da. Čekaj, ali lepo je, mislim, eto, to je on otkrio sam. Ovaj. Jeste, to je, nije to je krio baš ništa. Onako lepo, da. Da. Dakle, ekipa, šta je priča? Priča je da je toliko puta izleteo sa staze. Kako je sam treninga. Rekao, više sam bio van nego na stazi. Tako je, u šljunku. Izleteo da. Toliko puta sa staze da su ga iz Red Bulla, iz fabričke ekipe, zvali da uđe u garažu da vide šta nije u redu s motorom. A on je svetski šampionat pre 4 godine motor tri klase, kaže, ne, sve u redu s motorom, ja nešto ne radim kako treba. Da. I to je super stvar, on je svestan je tih problema i nadam se da će na psihološkoj osnovi da poradi na tome, tako da se nadam da ćemo i njega imati u završnici, zato što pričat ćemo o KTM-u, on je isto u dobroj poziciji vezano za agregate. Jeste. Tako da je jako bitno da on uđe u formu. Otvoraš mi niz sada, Pola Espargaro je sledeći koji je na poziciji broj 3, ali možemo i da preskočimo Pola Espargara, ne zato što želimo da ga preskočimo, nego čovjek koji je najavio osvajanje titula Miguel Oliveira. Dobro, ti si to podigao na više nivo. Jesi primetio? Da, nisam... Ja sam senzacionalista. Da, sve je okej. Okay. Nisam gađao da će on baš osvojiti titulu, pre svega matematički zbog tabele, ali je na ovoj trci pokazao da će zbog tehničke mogućnosti koju ima, očigledno da pomrsi konce raznima. 10 poena je osvojio. Da, i mislim, 3 više od Quartarara. Bio je u legitimnom razmišljanju da bude na podijumu. I ono što je meni fascinantno jeste završna izjava. Mislim, Miguel Oliveira. Miguel Oliveira, da, nismo rekli kome se radi. Da, Portugalac Miguel Oliveira, vozač TH3 KTM-a, čovjek koji, evo, prošli put smo pričali u Lab 76-37, ja sam to, hiperbolu blago rečeno upotrebio, dakle, to sam eskalirao, ne zameri, spomenuo sam u prenosu. Naravno da ne, ma nikakav problem. Ali to smo pretvorili u luda prognoza, dakle, luda prognoza da će osvojiti titulu, to jest argument je tvoj bio zapravo da će zahvaljujući tome što ima 3 motora na raspolaganju. Kakva ironija. Znaš da sam pomislio na tebe kada je pukao motor. Bukvalno 30 sekundi kasnije. Da. Znači, bukvalno 30 sekundi kasnije. I gledam kome je pa eksplodirao motor. Miguelu. Vaše kletve nastavljaju da rade. Reci. Funkcionišete kao sat. Kao sat, neverovatno. Sjajne vožnje Aleksa Rinsa. I Aleks Rins je odustao. Da li Rossi može do pobjede? I Rossi je odustao. No, Miguel Oliveira ima 3 motora na raspolaganju. Jedan šalan može biti. Upravo mu je eksplodirao motor.
Da. Ne, nema veze, on i dalje, ne znam sad taj motor koji je zakazao, ne znam da li je bio dalje raspak. Iz prethodne lokacije, da, on je već korišten dosta dugo. Tako da on u svakom slučaju dalje ima tri, ima, ne, sve, tri nova sve, okay. agregata za pet trka, to je jako dobra situacija. Jeste, i ono što je meni fascinantno, jeste završio, dakle šesti je završio, ali meni je fenomenalno bio taj moment opisa na kraju, dakle šta se događa, Dovizioso ispred njega, prati ga, idemo u poslednje dve krivine, dakle poslednje dve krivine su u desnoj, to je praktično kao jedna krivina. I rekao je šta je planirao, pošto je znao da će Dovizioso da blokira i da će ići zapravo defanzivno. Mora defanzivno zbog guma, je. Jednostavno nije mogu drugačije. Tako je, i to se vozi, tako je Pol Espargaro vozio Mizanu. I rekao je, znao sam da će ići otprilike po sredini i spremio sam se sa spoljne strane da napadnem, kada Dovizioso uđe u krivinu, ovako da uletim. Međutim, nemam treću ruku, ali da zamislite sada da je ovo Joan Zarco koji je rekao, vidi, nema vremena za tvoje planove, op, uleteo na petu poziciju i sprečio Oliviru da uopšte pokuša da napadne Dovizioso. Pa bukvalno Olivirin manevar je otvorio prostor Zarco. Da nije tog manevara bilo, Zarco ne bi imao gde. A on je otišao s polja zato što želi napad i Zarco koji kaže pa vas. Pa dobro, da. Okay. Ej, trkanje. To je trkanje i to je ovaj sjajno razmišljanje pre svega Zarca, ali vidi se da je Olivira u tom trenutku bukvalno pravio taktiku kako će da reši situaciju u poslednjoj krivini, tako da to je sjajno. Sve legitimno, ali da. Odjednom umjesto da osvojiš 11 poena, zapravo 13 u svojoj glavi, zamisliš već imam još 2, ti izgubiš jedan poen. Šta ti je MotoGP? A to je poslednja kriv, to su poslednje dve krivine, poslednje kruge. Ali na kraju krajeva tako i pobedio. Tako. E, bravo, deki, to mi nije palo na pamet. Tako da, sve je to složeno nekako. Da, balans, kosmos i ravnoteži. Mislim da, ako se priča o te dve situacije, da bi rekao, mislim da je bolje ovako prošlo. Mi je super, da. Ovako je sasvim super. Zadovoljno ako je moralo sam, se desi, nemam problem. Hvala vam, hvala, sve je u redu. Da. Sjajno, ali opet dobro trka, ti kad pogledaš i Olivira, 46 poena zaostaje u šampionatu, ko zna šta sve još dolazi. Čovjek je pobedio ove godine, znači sposoban je za to, kažem, on je trenutno u najboljoj situaciji vezano za te agregate, ako to u MotoGP-u i šta znači, znamo koliko je bitno u Formuli 1, na primer, ali pretpostavljam da je u MotoGP-u bitno bez obzira da li staza, to jest tri staze koje slede odgovaraju po konfiguraciji KTM-u ili ne, ova prva sledeća, verovatno. Trebalo bi. Imamo vozače KTM-a u dobroj formi, osim Bindera, koji mora da se vrati na neki svoj nivo. Jest. Tako da od njih na sledeće dve trke možda možemo da očekujemo bar rezultate na ovom nivou. Znači, ne moramo sad da računamo da ih stavljamo u konkurente za pobedu, ali za neka niža postolja na podijumu i taj visoki plasman sasvim sigurno. Pa, bez ikakvog razmišljenja. Pol Espargaro. U poslednjih pet trka, tri puta na trećoj poziciji. To je odlična forma. Pričamo o tri plasmana na pobedničkoj postolji. To je sada postalo standard. Gotovo nevidljivo. Štajerska treći, druga trka u Mizanu treći, to je Emilija Romanja i Rimini i sada u Francuskoj treći. Što se tiče KTM-a, ja ne znam. Mislim, ja verujem da ne da su prezadovoljni ovom sezonom, nego što se njih tiče sad kad bi se završila, to je tamo ništa više da ne urade na sledeći pet trka, ovo je kad se podvuče crta, ovo ne zadovolj, znači dve pobede, pol pozicija. Ne verujem da su i u najluđim planovima na kraju prošle sezone računali da će ova godina ovako da se završi, ne završi, nego jednostavno da će ovako da protekne. Da protekne, tako da oni potpuno rasterećeni ulaze u sve te priče, kažem, eto, iz nekog nevjerovatnog razvoja situacije, oni su u najboljoj poziciji što tiče tih agregata, to stalno spominjem, ali mislim da očigledno da i to igra ulogu u svemu tome. Deki, ne zaboravimo, posle ove trke, šta se desilo? KTM je preuzeo ponovo poziciju broj 3 u šampionatu konstruktora. Yamaha vodi 19 poena ispred Ducatija, ali KTM je tu. KTM je sada u duelu sa Suzuki. KTM dosta zaostaje odnosno na Ducati, to ne znači da je završeno, prosto u ovom momentu 26 poena zaostaje, 7 poena ima manje Suzuki. Suzuki koji je osvojio samo 5 poena. Samo 5 poena kraju zahvaljujući Miru, a 9 poena više je osvojio KTM na ovoj trci. To je sad taj neki problem vezan za taj šampionat koji ja možda toliko ne gledam, Suzuki ima samo dva motocikla. I to je ono što smo pričali, moraju od sledeće sezone već da vide da dobiju nekog satelita, ako je moguće da malo, ako je bitan taj šampionat, da malo te bodove. Koga u satelidžije? Koga? Vidjet ćemo. Vidi ta priča koju smo otvorili prošli put, se zakomplikovala. Trenutno nemamo rasplet. Ono što znamo, da samo
podsjetimo, Aprilia juri svoju fabričku ekipu, Gresini ne znamo da će biti tu, priča se o Suzukiju, a Vintija traži svoje mesto pod suncem, imaće ga najvjerojatnije, možda dođe djela. A kažu da je bila neka kafica Vintije VR46 tima, tako da to su sad već... To je ravno ovaj, Oliveri, znaš čemu je ravno? Pa šampionatu u Moto Grand Prix-u. Da, to je ta najbolji da, roman koji možete 20, da čitate. 20, tako da, je, 2020, ovo je ta sezona koja se na jedan drugi način pamti. E, inače, imamo ovo, dakle, MotoGP results, da, sad sam se setio. Ovo treba da nam stigne, još nam nije stigla nova verzija. Ovo su neke stare verzije iz prošlosti, ovo je konkretno iz 2009. izdanje. Dakle, ovo više čuvamo kao našu arhivu. Ali, šta ćemo da uradimo? Sad mi je pao na pamet. Stiže mi nekoliko ovih knjižica. Kada stignu, eto to ćemo da poklonimo. Ko voli statistiku, ljudi, ovde imate za sve tri kategorije sve rezultate. Dakle, ovo je pre baza podataka i online-a i interneta, kako izgledalo 95. Ko dobije čuvenu, u Formuli 1 je još čuvenija bila, dakle, da ne imenujem duvansku industriju koja je bila sponsor, ali od gospodine Dešenoa, kada stigne ovo, bukvalno Biblija, onda sednete i kažete, ok, e sad, pošto se ne abdituje samo, vi uzmete papir i olovku i dopunjujete da. Brojeve pobjeda. I kategorije su se usložnjavale. Najveći broj kombinacije pobjednika, otac i sin, to je Hill promenio, na primjer, pa se pojavio Villeneuve, tamo 95-6. U svakom slučaju, eto, ovo je, kao što sam rekao, Biblija bukvalno. Zvanično da. Se zove MotoGP Results Guide. Imate čak i online mogućnost da kupite. Werner Hefliger je zadužen, kada je reč o imenu i prezimenu. Ja mislim da sad njegov sin to preuzeo za ovo izdanje. Mi smo dosta zavisili od ovoga, moram ti priznati da je ovo jedna od omiljenih stvari. Do pre deseta godina ključne stvari su bili vodiči razni i ovaj, statistike, sve što je moglo se nabavi u štamponoj formi. Jednostavno internet nije bio toliko moćan po tom pitanju, ovaj, tako da ajde, možda ne 10, ali pre 15 godina sigurno. Jeste. I mi mnogo volimo. I dalje volim kada stigne papir, znaš, to ide u studio. Evo, iza su tri izdanja iz prethodnih godina. Ovo sa belom je 25-godišnjica. Ne, svi ozbiljni šampionati ovaj, dosta pažnje su polagali i polažu dalje. Kao što si rekao, to sad može u PDF-u da, PDF formatima da se skine. Ja se sećam, dok si imaš većinu novostima, bio NBA guide, čuveni. Jeste. Bukvalno pred svaku sezonu i po završetku sezone, to je ključna stvar, mislim bez toga jednostavno nisi mogao ništa da radiš. Iza tebe, da znaš, pošto su tu drugari iz Wish and Go, imaš tamo teniske vodiči su tačno pa, iza je, tebe. Da, upravo VTA, ATP. Da. Budišnjaci po završecima sezone, to su bile ključne stvari. Mislim, sad gomila podataka možete nađe na internetu, ali ovo su stvari zaista ovaj, koje su vredne čuvanja. Lepo za biblioteku. Tako da to ćemo da poklonimo. Ok, to smo se dogovorili. Dakle, eto, smislili smo nešto, ne sjećam se samo šta je trebalo da se uradi, ali dobro. Da, to ćeš čuti, pa ćeš... Počuće. pa ćemo dodati, to. Dakle... Da li prognoziramo pobednika? Da, prognozirati osmog pobednika. Ok, prvi... Evo ovako, ajde nećemo da, ne mogu kažem prvi, da pogodi ko najbolje prognozira pobedničko postolje. Može tako. Bilo je nekih zamjerki, ali ne možemo sve da postignemo. Ako gledamo ko je najbrži, onaj ko prvi pogleda Lab 76 će biti gotovo uvijek najbrži. S druge strane, ako napravimo igru na sreću da izvlačimo nasumično, već smo u prekršaju zakonskom, moramo da prijavimo to, onda moramo prijaviti povereniku, pa moramo ministarstvu za igre za sreću. I td. Ljudi, to onda sada ne možemo ništa da uradimo narednih meseci i po otprilike, a i onda moramo da organizujemo komisiju da dođe ovdje da provere da li smo to uradili kako treba. Tako da zato se igramo malo ne na sreću, nego na znanje. Na znanje, da. Ali evo, ovo je, eto, pogodite ko će biti na pobedničkom postolju, pa ko najpribližniji bude, prvi koji najpribližniji bude, može tako da moram to da ubacim, jer nemamo dovoljno, dobit će jedan od ovih vodiča. Eto. Rešeno. Dakle, da, inače, izašli smo na Deezeru. Eto, to ti je novitet. Dakle, hvala. Ja zaboravio sam ko nam je pisao, ali smo odgovorili, rekao, momci, Deezer Shows se pojavio, molim vas, oćemo na Deezeru. Ljudi, na Deezeru, to ćemo u description dodati kao deo linkova, dakle, Apple Podcast, Google Podcast, Deezer, gde smo još, na Stitcheru smo, na Spotify-u i naravno na YouTube-u i na podcast.rs, da. To je isto lepo, hvala njima za podršku. Da se mi vratimo Moto Grand Prix. Dakle, pričali smo ko će, gde će Suzuki. Međutim, što je zanimljivo za Suzuki, od velike nagrade Andaluzije su stalno osvajali dvostruki broj poena.
Dakle, peti, četvrti, drugo mesto, četvrti, treći, drugi i ovaj najlošiji plasman, gde vidimo da Suzuki iako ima samo dva vozača, ima i dalje mogućnost da se ozbiljno bori u šampionatu konstruktora. Slažem se s tom, KTM je međutim mnogo povoljnije položaje. Ako jedan ne uspe, eto ga drugi. Koliko drugi ne uspe, eto ga treći i još... Pa čekamo Lecon, da, dobro, ali od njega naravno ne možemo Kvenec, da očekujemo polako. Sad neku senzaciju, ali zašto da ne? Evo ti predviđenje. Navijam. Evo ti predviđenje. Binder je kao Novajlija pobedio, Alex Marquez je kao Novajlija bio drugi. Iker Lecona će biti treći. Sad samo da smislim gde. Biće treći u Valenciji. U Valenciji, na drugoj trci u Valenciji, Iker Lecona, treći prolaze kroz cilj. Pazi, zapisat ćemo ovo. Da, kojem, setit ćemo se. Ovo je čisto na intuiciju, ali još jedna stvar, prošle godine je već vozio u Valenciji KTM. Dobro, sad je... Dom Pablo mi se mršti. Sad je samo pitanje koliko Valencija kao staza odgovara KTM. Nema veze, vidi, 100%. Lecona treći, ljudi, zapišite. Moram i ja jednom da pogodim. Da. Hvala. Ali šalu na stranu. Ne, bio si dobar u Formuli 1, tako da. Ne, nisam bio loš. Da, za Bottasa. Da, nije. Popravljam se. Bilo je bolje. I u NFL-u sam bio dobar u prethodnom kolu. Znanje. Nije sreće. Da, znanje, zahvala ti. Ali da, u svakom slučaju vratimo se mi našoj priči. Dakle, kada govorimo o Polu Espargaru, pazi, tri puta si u pet trka na trećoj poziciji. Otvoreno je to, čak i šansa da se domogneš titule, 42 poena zaostaješ, nije nemoguća misija. Aragon, trebalo bi da odgovara ka temu. Dakle, bukvalno to je ta staza gde imate dugačak pravac, imate potrebu za snažnim ubrzanjima, to je nešto što KTM ima, to smo videli u ovoj trci, Pol Espargaro u tim preticanjima u krivini broj 3, ti tačno vidiš i kada brani poziciju da KTM tačno je tu moćen i snažna kočenja gde je opet stabilan, KTM bi trebalo da bude zaista dobar. Pa, generalno Aragon bi trebalo da bude staza koja odgovara snažnim motociklima. Znači, to je opet ista priča, Yamaha treba da strahuje za zadnji pravac. A ko treba da uživa, KTM i Ducati. Tako je. Tako je. I Ducati. Da, s tim što, ako već pričamo o Polu Espargaru, on je nama u žiži bio i na Red Bull ringu. Sad, tu je neki spletovi okolnosti, možda nisu doveli do toga da imate rezultate kakve on očekivao, ali on je bio tu. Mi smo mnogo pričali o njemu vezano za Red Bull ring. Na prvom Red Bull ringu on je lagano mogao da zabeleži pobedu. To je 25 poena, da nije prekinuta prva trka, gotovo sigurno ide ka pobedi. To je 25 poena, ti si onda 17 poena za ostatka. Na drugoj trci je takođe mogao da zabeleži pobedu, mada tu se obrnula situacija. Mir je trebalo da pobedi, Espargaro je tu negde profitirao. Ali opet, da je završio tu trku, to je onaj čuveni kontakt i opet kontakt u brnu sa Zarkom, što je njegova veća dijelom greška nego to Zarkova. Apsolirali jeste. Smo to, da. To su ti poeni. I opet ista priča, ko će da ostane na točkovima, Takaki Nakagami. Da. Takaki Nakagami će da ostane točka. U svakom slučaju da Aragon biće nemoguće prognozirati. Ducati, KTM bi trebalo da budu dobri. I Suzuki. I Suzuki, da, bravo. Moramo, se. Da, tako Suzuki, je, tako jednostavno Suzuki je na svakoj stazi tu negde, ali ono što sam malo prije rekao, moraju da preskoče tu preko zvanu kvalifikaciju. Znači jednostavno moraju da budu nekim boljim pozicijama. Ono što smo pričali, ta prva tri ključna startna reda. Znači moraju da budu tu, moraju da preskaču Q1, ne mogu sa toliko napora da se nalaze u Q2 i da se takmiče u njemu. Jednostavno moraju to da preskaču. Tu je Mir pokazao značajan napredak u Kataloniji, uspeo u tome. Pa verovatno bi sad, šta bi bilo kad bi bilo, verovatno opet bi u Le Mansu bio bolje pad. da nije pao. Možda bi ta situacija bila drugačija, ko zna. Ali jednostavno, to je definitivno to. Moraju da poprave kvalifikacije. I da spomenemo dva velika gubitnika, dakle, iako smo Milera spomenuli, Franka Morbidelli smo se samo dotakli, Franko izgubio mnogo. Jeste. Ovaj pad je baš skup ocen, taman se nekako uključuje u priču, 38 poena sada zaostaje, peto, šesto, sedmo, svako mesto je značajno, Franko tu baš imao nekako lošu trku, dakle, nekako njega baš gledam, s obzirom na činjenicu da smo videli da je Maha zaista funkcionalan motocikl, Suzuki je možda u teoriji najkompletnije, ali kad pogledaš rezultate, najviše nam je dala Yamaha za sada. Jeste. I to je veliki gubitak za Franka Morbidellija. Nema mnogo toga ni šta da kažem. Jedan Mizano, gde nije bila njegova greška, onda Barcelona, to je sad već neka serija, ne kao Valentino Rossi, ali
ali nekako slične probleme imaju s tim što na Rosijeve padove niko nije uticao. Morbidelli jednostavno eto nije imao sreće, nalazio se možda u nekim pogrešnim mestima u pogrešno vreme, ali generalno i što se njega tiče, ako postoje neke ambicije, mada ja mislim da on ono čisto eto koliko ga i poznajem, on je ipak momak koji je onako realan sa nekim svojim razmišljenjima. Da, ja ne verujem da on sad nešto posle pobede i uopšte potencirao da je kandidat za titulu ili tako dalje, ako već pričamo o tome, ali jednostavno pokazuje da posjeduje kvalitet da bude u vrhu. E sad, zašto se to ne dešava u nekom kontinuitetu, to je sad možda već za neku malo podužu analizu, ali jednostavno ključno je da moraju da izađu iz loših serija. Znači Rossi, Morbidelli, Binder. To je sad ta neka ekipa koja je nekako upala u neki DNF koji ili loše rezultate koje nisu dobre, jer mi smo sad praktično završili dve trećine sezone, ulazimo u poslednju trećinu. Znači, ta priča mora se promeni ili ostalo samo još pet trka. Rekli sad smo. Već nije toliko ostalo u toj sezoni. Le Mans je početak kraja. Da, jer ti imaš vezane tri loše trke, a samo pet je do kraja. Znači, to je sad već loš balans. I nemaš vremena za pauzu, jer ti posle Katalonije si imao makar 10 dana da odmoriš psihički pre svega i da kažeš ok, pa i fizički, ajmo iz početka. Rosiju je ovo bilo potrebno, isto kao što je bilo kome drugom potrebno u lošem nizu, ako to ne pretvoriš u pozitivan rezultat, čak i Rosiju rekao, posle Barcelona je izgledao deprimirano, sada je izgledao drugačije, gotovo rezignirano, kao da je, ni da se predali, kao da je svestan da zaista sada više nikakva šansa ne postoji. On je tokom karijere zaista retko bio u situaciji da tri trke za red na nogama napusti stazu. To je onako baš... Dve na samom početku pritom. Da. Praktično u prvom krugu. Da, što on kaže, ja ne mogu da kažem kakav bi bio na trci, ali jednostavno nisam dobio priliku uopšte da osetim motocikl. Eto, to niko je to rano bilo da... Da, veliko iznenađenje bilo. Zaista veliko iznenađenje. Iskreno, posle dva pada očekivao sam baš dobru trku. Sad, da li bi, opet ista priča, da bi, ne znamo šta bi uradio, ali je ogroman gubitak za Belgiju. Najveći, zapravo jedini čovek koji je u tako lošem nizu trenutno jeste Valentino Rossi. Morbidelli je takođe loš. Zašto spominjem Franka? Pa Franko je bliži. 38 poena za ostatka. Pa da, i opet... pobednik je ove sezone. Znači, mi sad moramo drugim očima da gledamo ljude koji su pobedili na trkama. Znači, ti si pobednik ove sezone, mi moramo da računamo na tebe. Pritom njegova pobeda je bila upečatljiva. Jeste, znači, dominantna. Nije to pobeda koja je došla kao splet nekih okolnosti, nego to je bila pobeda. Znači, krenuli smo i ja sam bio od početka za pobedu. Tako da, zato moramo da o njemu pričamo na taj način, ali jednostavno, eto, mora i on nekako da se iščupa iz tog lošeg niza. Tako da, nekako, eto, imamo, kako bih rekao, znači imamo Yamahe, znači pričamo o Quartararu i Vinalesu koji se bore za titulu, ali imaju mnogo nekih negativnosti, a onda imamo druge dve Yamahe koje su ušle u lošu seriju rezultata. Eto, to je sad onako malo teško je, a sve vreme od početka sezone pričamo o Yamahama koje, mislim, one su tu, one pobeđuju, ali stalno se dešava da se nalaze u nekim lošim situacijama. To je nešto što moraju da prevaziđu. Sad, da li je Aragon baš mesto da se to desi, kažem, taj zadnji pravac je pozicija koja je njima donosi situaciju za brigu. Da, to je... Ali, znači, sve pričamo na papiru. Da, ali... to je, u stvari, ta draža ove sezone. Da, sve je to na papiru. Ali vrlo je teško. Ti kada pogledaš, teško je očekivati da mogu tih pet trka da preokrenu stvari. Dakle, Morbidelli još ima neku šansu. Sada razmišljam samo o šampionatima, mislim da Rossi zaista je završio što se tiče borbe za titulu šampiona sveta. Da je to sada već počinje. Pa što se njega tiče, njegove izjave posle Barcelone rekla, sad je stvarno gotovo. Ali opet nije bilo. Ako pogledaš, znaš, opet nije bilo. Ako pogledaš, jeste rekao. Da, ali to je samo stvar njegovog mindseta. Ako je on to izgovorio, to je onako baš... Ali pogledaj sad ovo. Zamisli da si ovu trku odvezao savršeno. Si zabeležio pobedu. Pa ja, Dovizioso je najbolji primjer. Upravo tako. I ti zamisliš, osvojio si 25 poena. Ti sa 25 poena u potpuno si drugoj situaciji. To je 32 poena za ostatka, ti si peti u šampionatu.
Samo kažem, nije gotovo, svakako. Nije gotovo, zato što smo nekako ranije smo navikli da postoji nekoliko favorita koji su stalno na podijumima. I onda se na taj način prave neke matematike i kalkulacije. Ovo je sad skroz druga priča na koju oni trebaju se naviknuti. Ti možeš da osvojiš 25 bodova, a tvoj najveći rival može čak da ne uzme bodove uopšte. Jel, to si sjajno rekao, ti moraš drugačije pristupiš ovoj godini. Da, da. Znaš da mi je zvao jedan od šefova timova, da sad ne imenujem čoveka, da ne budem indiskretan, i rekao, slušaj me, ja bih s Rosijem osvojio titulu ove godine, jer je ubeđen, i tu delim njegovo mišljenje, mislim da će mu Petronas mnogo prijati. Mislim da će mu, da mu je potrebno neko da mu kaže ne. Jer mislim da trenutno niko u Yamahi ne može njegovom autoritetu da se suprotstavi da kaže ne. Petronas je pokazao koliko je i velik kao kompanija i kao tim, rekavši ne svim uslovima Valentina Rosija. To su klasični pregovori, dakle, to nemojte posmatrati na pojednostavljenom nivou navijačkih strasti. Poštujem ih, obožavam navijačke strasti, ali kada govorimo o pregovorima, nemaju mesta navijačke strasti tim pregovorima. Šta je poenta priče? Poenta je da morate kao druga strana da kažete čak i tako velikom šampionu polako. Daćemo ti skoro sve, ali moraš i ti da daš nama. Mora da postoji balans. Wilco Zillenberg i Razan Razali, pa cijela ta ekipa zapravo je veoma ozbiljna. Ističem njih dvojicu pogotovo. Daleko od toga da Johan Stigefeld nije ozbiljan, ali pogotovo Wilco Zillenberg, radio je Mahi, poznaje Rosija, bio je na strani Jorge Lorenza, sada će biti menadžer i Rosiju. To su ljudi koji imaju autoritet, gde mogu da kažu stani. Hajde da radimo zajedno na tome da ostvoriš neki rezultat. Jer sam duboko ubeđen da ima, on ima veoma mladog glavnog inženjera. Teško ti možeš da pružiš otpor Valentinu Rosiju. Jeremy Burgess je otišao nekim svojim putem, ali je mogao da kaže, čekaj polako, stani, ti učiš od mene, ja učim od tebe. I to mislim da ono što nedostaje nekako Rosiju, čak mislim da će taj prelazak u Petrona se zapravo mu prijati, ono što si rekao, već se vidi da na stazi jeste brži, ali što se tiče titule, sad stvarno znaš kako mislim Petronas da je pokazao da su ove sezone postali ozbiljni igrači, ili oni imaju 4 pobjede. Da. To je ozbiljen argument za razgovore bilo kakve. Da sednu na dve strane stola i da sad samo neko ima argumente za priču vezanu kako će biti bolje, a da druga strana samo će utikli ima glavu. Ovoga puta to neće biti slučaj, zato što su oni ove sezone pokazali su mnogo pripremljeni tim od fabričkog tima. Pa pazi sad ovo. Suzuki se spominje u vezi direktno sa Petronasom. Ti da si Suzuki, koga bi hteo da privoliš sebi od postojećih timova? Koga bi želeo da imaš? Pa ne, od satelitskih timova. Tako je, jasno je. Petronas je broj jedan. Odjednom tim koji je bio novonastali tim je postao tim koji svi žele zapravo. Da, posećaš se pred nekoliko sezona. Znači, Petronas je to bio kao super, došli su, imamo još jedan tim. Jest. Lepo je da se proširi grid, ali vidiš da su njihove ambicije potpuno drugačiji način je uklopljena čitava ekipa. Čekaj, i vidi se koliko su ozbiljni. Ozbiljni su, preozbiljni su. I to se meni dopada, jer mislim da smo ojačali. Izvini, samo pogledaj koliko puta spominješ imena vezana za Petronas i koga sve spominješ. U kojim segmentima. Recimo, na primjer, koliko si o Pramaku pričao o raznim ljudima koji su tamo. Pa, znači, Pramak je nekako u senci čitavog ali Dukatije. Ali pazi kada si mi uzeo iz glave Pramak, jer to je meni jedan od satelitskih timova koje obožavam. Oni fantastično ozbiljan isto funkcioniš, ali jednostavno nekako ali su stalno. Da. Ali nema tu silu, jer vidi, kada pogledaš, Pramak je ne može da zauzme taj stav. To čak nije pitanje samo kompanije. To ni mali, su male kompanije. Okto, Pramak, sponzori, to su ljudi preozbiljne kompanije. Međutim, Petronas dolazi i sa iskustvom iz trkanja, iz petrohemije, iz automotosporta i još jedna stvar. Ima stav, da je svako ima budžet, ali stav postoji. Čekaj, ajde da se vratimo unazad. Petronas. Pa možete u poslednjih 20 godina da se vratite u krug koliko god hoćete. To su ljudi koji su radili sa Karlom Fogartijem. Čekaj, seti se Petronasove boje Karl Fogarty. To samo za luđenici pamte Petronas FP1. Stavit ćemo vam link u description Petronas FP1. Tako je počela njihova škola, tako to je mnogo davno bilo. Tako znači, nisu oni od juče tu. Nisu oni tu od trenutka kad su poželjeli da imaju MotoGP team. Pazi, po Fogi Petronas FP1, to su sada primjerci muzejski eksponati koje kada nabavite to. A to čak mislim da je neko imao u kolekciji otprilike da ih je prodavao bud zašto u jednom momentu, jer nisu ljudi bili toliko zainteresovani. Danas nešto mi govori da nešto će situacija se promeni. I ti sad pogledaj koje to pedigre. Ali
ali dobro. Dakle, kada je reč prosto, moram da, želim da se dotaknem i toga. Zašto? Pa Valentino Rossi dalje najveća zvezda šampionata. I te njegovi padovi i dramatično utiču na ono što se postavlja kao pitanje za narednu sezonu. Mada i dalje sam ubeđen da će mu taj, kažem, Petron, odlazak u Petronas prijeti i gledam naravno Franka Morbidelli iz perspektive borbe za titulu, jer tu je, dečko je tu u igri. Ne znam ni šta da kažem sada za Petruće. Ja, nažalost, koliko god da mi je drag i koliko god da je fenomenalno što je Petruće postigao. Čekaj, razgovor sa mamom. Razgovor sa mamom. Ljudi, ko to nije pogledao? Pogledajte na društvenim mrežama Moto Grand Prix, gde mu daju telefon, a, čao mama, kako je mama? Mama je inače njegov veliki obožavalac. I mama je, što je dosta logično, je li tako? Da, dobro, to. Znaš kad je meni za prvi prenos majka rekla, pa dobro, nije bilo loše. To znači da si bio mnogo loš. To znači da si uradio katastrofalan posao. E, mama se ovog puta Danilu javila i rekla sve što mu jedna majka će da kaže. Ali ono što je meni bilo zanimljivo, njegova mama je vozila 1500 km svake godine do Le Mana, zato što je brz Petrući u Le Manu i ovoga puta nije mogla dođe. On kaže, sad kad nije došla, sad sam pobedio. Ali, tako to ide. Opet taj marfinek. Da. Ali mnogo je bilo nežno. I to je ono što je divno. To su ljudi koji su upravo sišli sa motocikla 280 konjskih snaga. Vozili su u Le Manu, na čuvenoj Bugatti stazi, istorija. To je Moto Grand Prix. To je vrhunac, vrhunac. Ti si, to je dragulj prosto u automotosportu. Ti pobediš protiv kakvih ljudi, protiv Aleksa Markeza, protiv Pola Espargara, Andreja Dovizioza, Aleksa Rinsa, Valentino Rossi, ti voziš protiv ljutih vozača, završi se trka po kiši, javi ti se mama i ćao mama. Da, pa ne znam, mislim, moguće da će ova pobeda eto malo i njemu da pomogne vezano za samopouzdanje, jer generalno stvarno je lutao tokom čitave ove sezone. E sad, opet je dobra stvar, idemo na stazu koja prije Ducatiju, ali ko to više ne zna? Možemo, ko to više mnogo, zna? Mnogo je faktora koji utiču na čitavu priču. Jedan od ključnih je taj kalendar. Mislim, mi sad dolazimo na tu stazu u vremenske uslove koje generalno u tom Aragonu nismo imali. Nismo. Taj Motorland je stalno u poslednje vreme bio poznat po velikim vrućinama. Jeste. Bila je jedna kiša, trka po kiši, čini mi se, mislim da je Lorenzo dobio. Ba da, ali uglavnom se topile gume. Pa da, sad dolazimo na stazu, ja sam gledao nešto malo vremensku prognozu, mislim da će imati temperaturu vazduha 19-20 stepeni, to nije uobičajeno za Aragon, tako da... Ali opet to je prijatno ali za trkanje. Na papiru stoji da ta staza odgovara snažnim motociklima, znači samim tim i Danilo Petrući ulazi u priču da bude jedan od kandidata za pobedu, posebno zbog svog poslednjeg izdanja. Pri čemu, ajmo da se vratimo samo na trenutak i kada govorimo o Le Manu. Mnogo će toplije biti nego što je bilo u Le Manu svakako, ali opet svakako, da. Nisu to temperature u kojima očekujete da ćete dobiti klasičnu trku. To je ono što si lepo rekao, dakle mi ne znamo, opet se stvari menjaju. Mark Marquez je ovdje dominantan bio prethodnih godina na Hondi, dakle, ali to je njegova staza. Marquez. Znate otprilike nekoliko staza koje su njegove. Aragon je u toj grupi, Texas je svakako tu. Dakle, Texas pa čak i Laguna Seca, dakle, tamo je bio nepobediv. Ali to je tih nekoliko staza gde znate, ok, ovo su Markove staze. Dakle, tu će Marquez budi. Međutim, Ducati, zaista verujem da ovog puta ima ogromnu opet šansu, imaju jednu pobedu u istoriji, Casey Stoner, Casey Stoner pa, na Ducati. Na stazi od 2010. smo, tako, u Aragonu, pobednici su bili Stoner, Pedrosa, Lorenzo i Mark Marquez. Tako je, samo šampioni. Samo vanzemaljci. Da, tako da, to je sjajna prilika sad da nekog ili da dobijemo sledećeg pobednika, ili nekog od ovih momaka koji su sad pobeđivali, mislim, eto, opet možda malo i neopravdano o Fabio Quartararo smo ponovo najmanje pričali. On je dečko koji ima 3 pobede ove godine. I ono što si ti mnogo puta potencirao, njegove staze su španske staze. Jesu. Tako da, njegov najveći problem na papiru je taj zadnji pravac i ta Yamaha na tom zadnjem pravcu. Znači, ako Yamaha uspe to da prebrodi, mi moramo Fabio Quartarara da svrstamo u grupu favorita. Ali znaš šta je tu zanimljivo? Ti kada pogledaš rezultate, Yamaha koja ima 2 pobjede ovde, ok, to su specifične su i bile situacije, dakle, pogotovo ta pobjeda Jorge Lorenza, uloženo je bilo po kiši. Ono što, međutim, se vidi, Yamahi su uvek nekako tu su, druga, treća pozicija. Što je za ovu sezonu isto zadovoljavajuće. Tako je.
a ne mora se pucati na pobjedu. Pazi, Aleš Espargaro jednom u karijeri imao plasman na pobjedničko postolje, na Forward Yamahi. I to je bilo te godine kada je po kiši slabio Jorge Lorenzo, to je 2013. I Karl Crutchlow je tada bio, to je isto, da, Karl Crutchlow na Ducatiju je prošao kroz cilj, da, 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 to je moment kada je napustio. Pazi, svi šta je Ducati? On raskine ugovor s Ducatijem, bude treći u Aragonu i bori se za drugo mesto od par trka kasnije na ostrovu Filip. Ali ako želite uspeh na Ducatiju, raskinite ugovor. Dovizioso raskine ugovor, pobedi. Petrucci ne, Dovizioso raskine ugovor i dalje je konkurent za titulu. Da, da. Petrucci zna da neće voziti, ali nikako problem da pobedi. Tako da to je izgleda recept za Ducatiju. Ako želiš pobediti na Ducatiju, kako potpišeš ugovor, odmah ga sledeći dan raskine i bit će super. Daj otkaz i reci, ja na kraju godine odlazim. Čisto da bude otkaz. Da bi ovaj zbog nekih nastupa da. Pa i Lorenzo da otkaz počeo da pobeđuje, ali to nešto ti... je počeo pobeđuje, nego počeo ozbiljno dobro da vozi. Ozbiljno dobro da vozi. Što ti nemaš, što meni negde govori da je zapravo neki drugi problem u pitanju, dakle tu odnosi su uvek nekako čudni. Ducati te ja sledeće godine ne znam kako će oni to da izvedu, ali imaš Millera, imaš Banjaju, Francesco Banjaju koji će voziti za Ducati i onda imaš Zarka zajedno sa Martinom u Pramaku, imaš Rovintije ne u Bastianini i možda Luku Marinija. Da. Kako će oni da žongliraju tih šest vozača? Ja nemam predstavu, ali bit će zabavno gledati. Da, nemaju baš reputaciju sa tim žongliranjem, tako da a imaš biće Španca, zabavno. Australijanca, Italijana, trojicu Italijana i Francuza. Biće zabavno. Da, ali da se vratimo na Aragon, dakle već smo nekako ušli u najvu. Lepo si rekao, nekako nismo spominjali Fabio Quartarara, ali činjenica je da Fabio u ovoj trci nam nije to mnogo ni dozvolio. Dakle, prošli put nije dozvolio time što je dominirao u trci. Upravo zbog Fabio Quartarara mi je žao što on nije bila trka u regularnim uslovima, tako nazovem, zato što baš sam želeo da vidim kako će izgledati ovaj, u tom nekom pritisku na koji još nije navikao da bude vodeći u šampionatu na domaćoj stazi i tako dalje, tako dalje. Baš mi je žao zbog toga. Znaš šta sam hteo da vidim? Mir, da li može ponovo, da li može da se domogne vodećih pozicija? Da li je to njegova sudbina, loše kvalifikacije, greška, šta god, i onda to probijanje tamo napred? I Fabio, da li, jer Fabio imao fantastičan tempo. Fantastičan njegov cilj, jedini da je ostalo po sumom bi bio ono što je rekao, da ostanem ispred Ducatija. Samo je, da njima pobegnu. Tako je, to je strategija. Da. To je taktika, da, strategija. Da. To je sad već ozbiljan pristup i ti kada pogledaš, on je radio sve, dečko. On je dečko sve radio kako treba. Pol pozicija, dosta upečatljiva pol pozicija. Pripreme u treninzima, odlične. Gume, testirane, sve radio kako treba. Jedino ta kiša kao nepoznanica, ali vidi šta se meni i dopalo. I veliki problem sa tim zagrevanjem guma, očigledno. Da. Očigledno je to u stvari bila ključna stvar. Ali vidi, to je sad, to ono što nekada nismo dovoljno objasnili. Dakle, samo da objasnimo, vrlo, vrlo je važno. Kada govorimo o tome šta se radi tokom trke, kada pričamo o taktici, imate, jedno je vozačka taktika. Šta želite kada je reč onim koji vas okružuju da radite? Koga želite ispred sebe? Koga želite iza sebe? U kom momentu ćete preći u napad? Da li ćete nekoga preticati u krivinama? Da li ćete ga na polovini staze ili na startnom ciljnom pravcu? S obzirom na i vozački stil i karakteristike motora kojim upravlja, možete onda da ga pobedite. Međutim, jedna stvar o kojoj nismo pričali, to je taktika mapiranja motora tokom trke. Šta rade vozači pripremajući se za trku? U zavisnosti od potrošnje guma i popunjenosti rezervoara, zajedno sa inženjerima rade na tome koju mapu motora da koriste. Kakve će biti, koje će biti paljenje, da li je puna snaga, da li je manja snaga, kako to utiče na potrošnju guma. I iz te perspektive vrlo su ozbiljne pripreme zapravo u pitanju. Kada vidite podsjetnike sa strane, sada više ne dobijemo nažalost, sa strane sada su na instrument tabli, mapa 3. Nije to poruka za, kao što je bilo za Lorenza sa Doviziosom u prvoj njihovoj zajedničkoj sezoni kada je pomagao da pokuša da osvoji titulu protiv Markeza. Mapa 8, mapa 8, mapa 8, mapa 8 je bila poruka propusti Dovizioso. Ovde je zaista poruka, ta mapa je potrebna da, zato što u tom momentu želimo nešto da postignemo. Tako da, kompleksne su pripreme, samo želimo da eto i to objasnimo, jer to je ono što sad isto pričamo. Da. Kako se on lepo pripremio zapravo za trku, makar na oko posmatrača sa strane. Samo da se nadovežem, znači vrlo kompleksne pripreme koje ozbiljno zavise od vremenskih uslova. Što su nezgodni vremenski uslovi, te pripreme postaju još kompleksnije i nažalost, eto, Quartararo se desilo ono najgore što je moglo da mu se desi, da u poslednjim trenucima se ta vremenska situacija promeni, jednostavno ne da nisu bili spremni za to,
nego jednostavno nisu imali mogućnosti da odreaguju na drugačiji način. A znaš šta je zanimljivo meni još? Ovo je bila trka koja je zahvaljujući po odudaranju sa Formulom 1 je održavana od 13 časova, dakle ne od uobičajenih 14. Međutim, još jedan bitan faktor koji je trebalo da pomogne Maveriku Vinjalesu, održavano je pre trke Moto 2 klase. I to je ono što bih voleo da smo videli. Vinjales bez Dunlopovih guma iz Moto 2 šta bi učinio. Jer je argument, jedan od argumenta da mu smetaju gume Moto 2 klase. Sada bismo imali priliku da ga vidimo posle Moto 3, koji ne ostavljaju toliko Dunlopovih guma utrljene u asfalt, da vidimo šta bi učinio Vinjales. To je nešto o čemu prošli put nismo ni diskutovali, ali meni je to nešto što bih voleo da sam video. Da, grip je generalno bitan. E sad, upravo to što si rekao, da smo imali suvu stazu, da vidimo. Jer ali, trenici... znaš kako, da je bilo bolje vreme, ne bi bilo nikih tih promjena satnice. Pitanje je da bi bio Petrucci, ko zna šta bi se znao. Ne bismo imali jednostavno promjenu satnica i to bi palo u vodu. Znači, Moto2 bi se vozio pre i kraj priče. Tako da, jako je teško, ali upravo to što kažeš, baš bih volio da vidim da li je to zaista, mislim... Po suvom. Da, ali ja verujem, mislim, on je stvarno dobar, iskusan vozač, verovatno ima nešto veliko u tome, ali, eto, nažalost, ne možem nikako da obimam priliku da vidimo koliko on upravo. Da, to je nešto što stoji, ali i dalje je fenomenalno, evo gledam, znaš, deki, to je toliko sve izmešano, Zarka smo spomenuli usput, a čovjek je peti prošao kroz cilj, njegov drugi najbolji plasman ove godine, u sred Francuske, mislim da je to veliki rezultat za Zarka, zašto? Francuska mu je bila problematična, pre dve godine na pol poziciji bio na Tech 3 Yamahi i sve ukazivalo da će možda se bori najzad za tu prvu pobedu, što za sebe, što za Tech 3, još Tech 3, francuski tim, cijela bajka. Pao je, sada je peti prošao kroz cilj, čestitke za to. I peti prošao kroz cilj sa napredovanjem, znači ne samo da, zbog situacije da. Su neki odustali, nego on je jednostavno konstantno napredovao. Odličan je bio, zaista odličan. I Štefana Bradla ne spomenu smo, a zaslužuje. Inače, yes. Štefan Bradl, to je potvrđeno, voziće u Aragonu, Mark Marquez se vraća najverovatnije za drugu trku u Valenciji, dakle to je ono što njegov kamp saopštio, to vam je pretposlednja trka sezone, to nam je, dakle, nešto što tek jedva čekam. Znači Lekuona će morati s Markezom da se bori za plasman na pobjedničkom snimu. Dobro, rekao sam. Možda moja prognoza. I nije tako dobra. Vidit ćemo. Ali to je isto lepo čuti da Markez već razmišlja o povratku na stazu, sada već ozbiljnije su te poruke i nekako vreme u koje je najavljeno, to je period kada je najavljeno će doći, deluje i treninzi deluju ozbiljnije, sad tu je nešto, ja sam, danas sam malo to čitao, pa mi je i to palo na pamet, indirektno. Valentino Rossi je pričao o Jorgeu Lorencu i koliko je njegova uloga bitna kao test vozača, ali se osvrnuo da je Jorge Lorenzo od planiranih 20, 25, 30 dana testiranja koliko su trebali da imaju u nekoj normalnoj sezoni, on je ove godine imao samo dva puta po dva dana. Da, a to je malo. To je jako to je malo. Bukvalno I, malo. I Valentino Rossi kaže da je ključna stvar da sve ovo vreme Jorge Lorenzo nije seo na motocikl i da je jako teško da u trenutku kad dođe na testiranja bude u vrhunskoj formi što se tiče brzine, da bi mogao da dobije kompletne informacije o tog motocikla. Tako je. E sad, to je jedna stvar vezana i za Marka Markeza. Znamo sami o kakvoj situaciji. On nije dobio priliku da u periodu oporavka može da sede na motocikl i da polako se uvozao i vraća svoju brzinu. I još jedna stvar. Štefan Bradl je u jednom momentu dobio dozvolu da se trka, ta dozvola je brzo nestala, to jest nije nestala, dobio nove delove za 2021. godinu da testira motor. Marquez sada počinje svoju borbu za titulu broj 9 u 2021. godini. I ovo je sjajno što si rekao, dakle to mi nije palo na pamet, ali zapravo da, ovo je način da dođeš na motocikl i da treniraš u punoj brzini. Jako, jako važna stvar, tako protiv, da tako je. Bez obzira ono što si ti pričao, on se neće vratiti na stazu dok ne bude u punoj formi. Ali jedno je fizička priprema, drugo je vozačka forma. I fizički će mu ovo pomoći da kako se vrati. Ne, apsolutno. Ne postoje treninzi koji mogu to ti omogući. Ne, znači do sedanja na... Pa evo, dok stoji motocikl, je to ovaj motocikl koji je 50% lakši, taj trening ne može niko da ti da ako nisi sa motociklom. Dakle, i koliko god da ga vozi. I rekao je Lorenzo, ja ne znam kako ću da vozim kada su otišli u Portimao, bit će mi potrebno vreme da se vratim. Prvi dan će biti posvećen tome da steknem osjećaj, da ponovo vozim tom brzinom. Jer ljudi, to je stvar treninga.
Ti ljudi su neverovatni, ali isto tako, mozak, to jest ljudsko telo je dosta efikasan sistem. Jel ti ne treba više ova hiperbrzina refleksa? Ok, počinjem da ukidam to. Jel ti nisi potrebni ovi mišići? Ukidam to. Jel ti nije potrebno ovo? Ukidam to. I onda dođeš posle 6 meseci i jednom ti si kao Novajlija. Ti si zarđao, to je ono što se stalno priča. Lorenzo je jednu od svojih titula potencijalnih izgubio zato što je bio dežmekast kada je počeo sezon. I on je rekao, neću više nikad ovo sebi. Bukvalno čovjek je dobio obraze, dobio stomak i došao na prvu trku sezone. Zapravo pred sezonska testiranja ti ga gledaš i razmišljaš, ok, ovo je 5-6 kilograma dodatne mase za početak. Zato je sve to što si rekao odličan zaključak za priču vezano koliko je značaj pojavljivanja Rosijeve akademije za sve vozače koji dobiju prilike da voze razne motocikle. Znači, tamo možeš da voziš i supersport, i motocross, i minibike, i jako je važno da se uvozavaš na taj način. A po ovogodišnjim rezultatima u svim kategorijama vidimo koliko italijanski vozači za akademije koliko su napredovali. Mnogo su napredovali. Imaš nekoliko stvari. Dakle, inače meni je fascinantno kada se već spomenuo akademiju Valentina Rosija, Enea Bastianini odlazi na ranč takođe, bez obzira što nije član akademije. Vinales je bio na takođe, ranču. Takođe na poziv Valentina Rosija. Marquez je bio prošle godine. Jeste. Znači, to su neke stvari priča, koje vozači prepoznaju koliko je važno. To je isto ta čuvena priča. Mark Marquez i Valentino Rossi imaju odnos kompleksan. Kompleksan odnos. Dakle, ne bih to nazvao poštovanjem, ali bih nazvao poštovanjem možda ne jedan prema drugom kao osobama, ali kao entitetima onome što predstavljaju i što znaju i umeju da. I odlazak na ranč postoji. To ne znači da sutra na stazi neće opet biti žestoko između njih ili da izjave neće biti direktno uperene jedan protiv drugog u cilju pobeđivanja na stazi. To ti je ono Đoković, Nadal, Federer. Tako je. Vidi, oni će svi biti drugari sa kao veterani. Pa naravno. Pa zamisli ih samo kad budu na veterans turu, to je isto neminovnost za 10, 15, 20, mada oni pitanje da će ikad otići na taj tur za veterane. Ovi ljudi su ne ništa. Jesi pratio? Dakle, vidi. Da, hteo sam da Đoković pobedi, ali gledaš Nadala i možeš samo da kažeš wow, šta radi taj čovjek, šta radi generalno ti ljudi? 20 Grand Slam titula, to je neverovatno. 17 ima Đoković, 20 ima Federer, sada 20 Nadal. Čemu mi prisustujemo u ovom momentu? Ja se opet naježem, mi smo u eri Moto Grand Prix u kojoj uživamo, a ova trojica neverovatnih ljudi ima 57 Grand Slam titula. 57 da, Grand Slam titula. Talenat, ali pre svega ogroman rad. I posvećenost. I to je to što sad, da se radi Markeza. Da, tako je. Znači, talent, to je sve nesporno, sve super, ali njemu prestoji ogroman rad da bi se vratio na poziciju gde treba da bude. I on to radi. Da. I mislim da će biti još bolje nego što je bio iz jedne druge perspektive. Prvi put u životu je doživeo ranjivost. Mislim da smo ti i ja prošli te faze, da. Bili smo klinci ko ja, mogu sve, daj, više, 5, 7, 10, 100 stvari u isto vreme, dok u jednom trenutku telo ne otkaže. I kaže, čekaj, imaš i ti rok trajanja i imaš svoje granice, ali kako, ja sam omnipotentan, ja imam 23 godine, čekaj polako. Marquez ima 27, mlad čovjek, da. I telo mu kaže stani. Ali mislim da je naučio da bude strpljiv, da je naučio nešto što do sada nije imao, nije ni morao u krajnjem slučaju, gotov je bio neuništiv. Imao je jednu situaciju sličnu, 2011. godine, pad u Maleziji, kada je malo nije ostao bez vida. Dakle, udarac je bio tako žestok da on nije dobro video sve do februara naredne godine. To se desilo u oktobru. I tada je moral, tada je ipak i dalje bio klinac, još i tek imao 18 godina, sada sa 27, kad odjednom tvoj san je potencijalno ugrožen, ti moraš da naučiš nešto. Mislim da će biti još veći vozač, to je kompletniji vozač naredne godine. Ali divan komentar, nije mi palo na pamet, to si 100% u pravu. Uvozavanje. I s kim se uvozavaš? Sa najboljim od najboljih. Alex je isto rekao vezano za ovaj motocikl, da oni jednostavno ove godine njegov utisak nisu imali dovoljno vremena da se upoznaju sa Hondom za 2020. Možda se svi ti spletovi okolnosti desili upravo iz tog razloga vezano za povredu što ni Mark možda nije dovoljno dobro upoznao taj motocikl. Jasno, tako da sad je veliko pitanje ovaj finiš sezone, ali kad se vrati, kad sedne na njega, šta će u stvari da rade? Ali sedaće na motor koji ima delove već za 2021. Što znači ti možeš svesno da žrtvuješ poslednje dve trke sezone, svoje trke, zarad što sebe, što cele ekipe.
tebi dolazi naredne godine Pol Espargaro, imaćeš novi izazov, ti, on i za to mora da bude spreman. A Pol dolazi posle nikada bolje sezone i pokušava da se nametne. Pol Espargaro je poznat kao agresivan vozač. Verujem i da on mnogo naučio napredovu KTM-u, dolazi u Repsol Honda. Repsol Honda je jedan poseban tim i zasluženo. Dakle, kada govorimo o velikanima, rekli smo i pre nekoliko podcast smo pričali, što Duan, što Rossi, što Marquez, što Stoner, pa to su imena koja se pamte. I ti sad dolaziš u te boje. Dani Pedrosa takođe, nije osvojio titulu. Alex Krivije. Alex Krivije. Možemo da ih napravimo. Koliko hoćeš. Da. Samo Niki Hayden. Da. Čekaj, Niki. Evo nam je zastava. Malo smo ovo promenili. Evo ga nam ga Niki. Pamtimo Nikija. I uvek sa osmehom na licu. Tu nam je i Van Halenizowana gitara. Vidi, to će ostati, ja sam ti rekao, trajno. I to na ruti 66. I znaš šta? Svaki put mislimo nešto, hoćeš da idemo na rutu 66. To da bude Lab 76 po ruti 66. I onda dodamo još neku rutu 10. Što se meni tiče sutra, možemo da može. Krenemo. Znači, East Coast, da. West Coast. Da. Jedino, da. A snimat ćemo podcaste usput. Ja sam svoje vremena imao avanturu 6000 km za 6 dana. Sam prevezao automobilom. Tako čekaj, da, gde si to išao? Na vrh Velike Britanije, to je u Škotsku. Odakle si krenuo, čekaj. Iz Beograda do Vika gore, znači to je poslednje mesto u severu Škotske. Da, ne možeš dalje da odiš. Da, i nazad. Znači, evo dom pa od Mahove glavom. Da. Čekaj, čimi si išao, s kim si išao, gde si to? Pa to je bila jedna naša avantura dok sam bio u Autobildu, bila je vezana za kompaniju Nissan i za njihov tada novo model Qashqai. Koji se pravio su u Sunderlandu. Znači, taj automobil je stigao iz Sunderlanda za Beograd, bio je star 7 dana, registrovan je. I vratio si ga u Sunderland. Da, i bukvalno smo kretali, znači, sećam se, on je imao na kilometar satu, prešao je nekih 15-20-30 km, mi smo ga bukvalno razređivali. Jeste ga razradili? Ne, sve smo po propisu radili, znači išli smo preko Budimpešte, Frankfurt, od Frankfurta dole preko Belgije, Holandije, La Manche, kod Albuquerquea desno. Tako je, izlazak tamo kod Overe, gde se već izlazi, već sam i zaboravio, vodili smo do Sunderlanda, tamo smo prespavali, posetili fabriku, videli kako se sklapaju automobili, kako svaki 60 sekundi po jedan izlazi sa proizvodne trake, nastavili put gore do Škotske i prespavali, onda smo povratak otišli do Liverpoola, posetili Anfield. Što baš u Liverpool, čekaj? Zbog ove zastave iza. Što mu je zastava iza? Da, ništa, opet dole na kanal, preko Ahena do Beograda i to je bio taj put. Don Pablo, znate tako šta da, smo postigli? 6.500 za 6 dana. Ok, na vreme je za rutu 66. Ja sam vreme tu, je za rutu 66. Problem. E, ali čekaj, da zakomplikujemo život na motorima. Dobro, može. Za to moramo se pripremiti, ali dobro, Don nešto Pablo, ćemo, da. Postigli smo dva puta jednu stvar koja se do sad nije desila. Kada je spomenuo Liverpool, probio je. To ćemo u postprodukciji srediti, da. Tako da mikrofon nećete ni osetiti. To ćemo... I opustio se toliko. Pa čisto da proverim, pošto nisam primetio, da. Ali čujem da nešto pucketa, da. Ali da, čekaj, Vanja će nas ubiti, nije tu. Dakle, danas rušimo mu studio. Vanja nam je na zasluženoj pauzi od celog jednog dana, toliko je uspio da se odvoji od studija, ali dobro, dakle, evo spominjem ga da se hidrirate, no činjenice da je sledeće što će da ubaci su takozvani pop filteri i anti-eseri, to ćemo u postprodukciji i tako dalje da sređujemo, ali činjenice da eto, deki Liverpool vidim da je da, srcu drag. Da, pa dobro, da. Jo, znaš šta? Moram da kažem faški tu, znaš za Vokon podcast? Kako ne bi znao. Naravno, okej, okay, ne, moram da mu kažem da si ti taj. Da. Okej, okay, ja inače ne navijam, samo se plašim da ću biti pristrasniji i strasniji nego neki tvoji gosti ovde koji su pričali o Valentino Rossi, tako da... gospodin Viktor Savić, ja bih rekao. Da, tako da... Ali drago mi je, dakle, sad znamo gde je ta crta, dakle, da. Okej. Okay. Ne, bilo mi je stvarno kad smo pravili tu rutu, mislim, bilo mi je želja da obiđemo neke druge strane, nego jednostavno i zbog vremena nismo imali, bio mi plan da navratimo u karting centar Mihaela Schumachera, pošto to se sve dešavalo 2014. godine, kad su se već desile te nevolje Mihajlovi, ta nezgoda i tako dalje, želi smo postimo rodno mesto Colina McRae-a,
Svašta nešto ima, mislim, tamo... Čekaj, nisi to uradio? Nismo uspeli, jednostavno nismo imali vremena, jer morali smo da... Hoćete vidimo saopštiti Don Pablo ili ja? Da, da, ovo je... Šta? Vidi, osmeh na licu treba da ti bude, pa šta? Pa sad si upravo stvorio novi itinerer za... Jao. Ja mnogo itinerera imam. Deki, znaš, jao, sad sam smislio. Dakle, ja pokažem svesku pa da vidiš šta je sve isto. Znaš, znaš šta sam smislio? Treba vremena. Znaš šta sam smislio? Neće se zvati Lab 76. Route 76. To su emisije sa puta. Route 76. A, idemo, heavy metal. Toliko dobrih puteva ima. Ali, moramo da, da obezbedimo da dođemo do Bruce Dickinsona i da snimimo Ed Force One. Može? Ok, dobro. Sve smo se dogovorili, pa ne, Steve Harris, što se meni tiče, to se samo štiklira. Ne, ne, okay, da. To je minusi ne postoje. Samo je odloženo. Tako je. Odlično, odlično. Evo i sudija Dredd je tu, dakle, kada govorimo o kulturi britanskoj, ima svega. Da, inače, ali... ima dokumentovano ovaj, naš put do Škotske na profilu, jednom od profila, to jest YouTube kanalu. Ako bude mogu, ubacit ćemo Srbija, link. Da, vidi ubacit ćemo se, link. Da. Mi podržavamo celo zajednicu, ljudi, podržavajte se, družite se, to je ta strast, ljubav, to je ta emocija, ali ovo Route 76, pazi, Route 76, to je novi koncept, ok, sviđa mi se. Razrađujem. Pazi, Boliviju smo dogovorili, prošli put. Dakle, Bolivija, neki ovde se javljaju, ja mislim da žele da idu u Boliviju, pa da, treba, bit će nam potreba realizator. Ko ne želi da idu u Boliviju? Tako je, and I say, let's go to Bolivia, let's go to Bolivia. Da, pokušam da nam nađem put nazad do Moto Grand Prix-a, ali suviše mi je zabavno, tako da ne zamerite, ali to su naši podcasti, mi uživamo u ovom životu i tako da se nadamo da uživate i vi. No činjenica da ima tih puteva, ali šta sam te ti kažem, što se tiče MotoGP-a, zaista želim da odemo i do Borgo Panigalea, hoću da odemo i do Japana, hoću da snimimo sve te stvari koje su nevratne, svakako u Austriju, Noale, da posetimo Apriliju, dakle tri fabrike možemo lakše da posetimo, budimo realni. Austrija, Italija i onda daleki istok iz naše perspektive da vidimo gde se sve to desilo. I samo da te vratim na sekund, dakle, mislim da je naša publika navikla da je digresija jedna čudesna osobina, koja, to je čudesna stvar koja živi. Michael Schumacher, veliki si poznavalac, ljubitelj Formule 1, automotosportu generalno, izjednačen je rekord, samo pričat ćemo o tome verovatno i u međusezoni više, ali meni je bilo dirljivo da vidim Mika Šumahira kako predaje kacigu. Ne, sjajan gest, posebno što po reakciji Lewisa Hamilton delo stvarno da nije bilo dogovoreno. Da, mislim, oni su se verovatno spremili sa jedne strane. Evo ga kadar, hvala Dom Pablo. Da, sjajno. Hvala Dom Pablo. Da, mislim, bilo je jako dirljivo eto, zbog cijele te situacije sa Mihajlom. I da, mislim... Postoje načini da se priča i da se diskutuje o tome da li mogu da se izjednače po dostignućima na taj način, tako što su po brojevima jednaki, ali jednostavno ne treba sporiti da je Lewis Hamilton stvarno velikan ovog sporta, velikan i u ovom trenutku i velikan koji će ostati zapisan u istoriji, ali kažem, to je sad za neke druge priče, da se izanalizira da li je najveći, ali jednostavno njegovi rezultati moraju da se priznaju i eto, da se jednostavno potvrdi da te pobjede nisu došle slučajno i te titule. Nisu došle slučajno. Apsolutno nikako nisu došle slučajno. To se ništa to se ono ne događa slučajno. To je ono što smo spomenuli sa svim ovim momcima koje smo malo pre. Ogroman rad. Talenat super, ali ogroman rad mora stoji za toga. I sad si mi otvorio prolaz nazad do Aragona. Dom Pablo mi upozora da ne lupam po stolu pošto to ulazi u prenos, ali ne zamirite. Vratili smo se gde? U Moto Grand Prix. Mark Marquez. Dakle, prispremit će se za 2021. Ima fizičke pripreme, psihofizičke pripreme. Dakle, bit će interesantno, sumnjam da uprkos tome što su to samo pripreme, neće pokušati da bude najbolje izdanje sebe. I da neće pokušati Honda da donese nešto što Honda još uvijek nema ove sezone. Pobedu. Da. Nema pobedu. Nema pobedu, ali eto... Ima još do Valencije. Jeste, Valencije je daleko, ali moramo i na njih da računamo vezanih za Aragon. Da. Da.
pričamo da je Aragon staza za snažne motocikle, Honda je pokazala da je Takaki da na Kagami, da. Zašto da ne? Da. Ima, videli smo u, na Red Bull ringu da je bio u borbi za plasman na pobjedničko postolje, legitimno je da je pričao o tome i da je posle toga pričao o pobjedi. Dakle, to nije nemoguća stvar. I nadam se da ćemo vidjeti, Kyle Crutchlow po suvom, mislim da bi imao mnogo bolju trku. To nismo ga spomenuli, Kyle Crutchlow koji na kraju opet, samo 13 poena cijele sezone, ali Kali izgledao veoma dobro. Ali bio dobro. Je tu. Bio jeste, tu. Bio je tu i bio Honda je dobro funkcionisala. Pazi, Alex je završio na Honda na poziciji 2. Takaki na Kagami standardno dobar sedmi, Kalko je bio sve bolji i Bradl osmi. Kažem, pohvale za Bradla, ostaće, odatle smo i krenuli ka Markezu, ostaće u ekipi, dakle u Aragonu će voziti, imamo dve trke u Aragonu, nedelju za nedelju, sedmicu za sedmicom, dakle, velika nagrada Aragona, velika nagrada Teruela, dakle, opet, geografske regije se pokrivaju ove godine vrlo aktivno. I moram priznati, mi je drago što imamo toliko trka, 14 će ih biti na kraju, 9 iza nas, 5 do kraja. Dve idu vrlo brzo i onda kratka ta pauza pre nego što je zaista sprint na kraju. Ja i dalje smatram da smo ušli u završnicu. Psihološki mislim da smo ušli u završnicu, bez obzira što imaš još dovoljno trka da se sve promeni, ali psihološki mislim da je ovo zaista bio početak kraja i da sad ulazimo u taj... Da, evo sad ulazimo, znači ovo je posljednja trećina. To je to. To je to. I ovaj, jednostavno i ekipe su u formi, vozači su u formi. Ovde je jedini ovaj problem što su jako kratka vremena između trka, pa nedostaje ta priprema. Kakva bi inače uobičajeno bila, ali bože moj, mislim svima je jednako, tako da ne moramo tu da sada tražimo neke razloge za bilo šta vezano za neuspeh i uspeh ili kako god. Sad ali, si u tempu, da, sad da. I tempo isti za sve. Da. Ali jednostavno zbog svega šta se dešavalo mi ne možemo da nekog izvojimo da kažemo da nije favorit, da će nešto da uradi. A taman sam rekao da. Quartararo protiv uključujući, Mira. Uključujući Aprilia. Nema toga ništa. Uključujući Aprilia. Aprilia, kažem ti, Aleš je imao tu odličnu trku, Aprilia je sve bolje i bolje. Aleš očigledno vrlo dobro poznaje Aragon kao stazu. Čini mi se da je 10. bio, to je neki njihov najbolji rezultat, čini se prošle godine ili nemoj me sad držati pa. Za reč. U svakom slučaju mi je u glavi da je Aleš ostvario odličan rezultat za Aprilia upravo u Aragonu, tako da mislim da ne znamo šta možemo da očekamo od njih, ne možemo da pričamo o nekim vrhunskim rezultatima, ali o dobrim bodovima možda čak možemo Aragon i to da pričamo. Aragon je njegova najbolja staza. Šesta da. Pozicija, inače, to najbolje mesto koje su ostvarili. Međutim, nije to samo jednom. On je konstantno među 6-7 najboljih. Inače, šesto mesto u Kataru pre 3 godine je bio sjajan početak sezone za Apriliju. Te godine nijedno više to nije ponovio osim u Aragonu. Naredne godine u Aragonu 6. Dakle, govorimo o dobrim rezultatima. Prošle godine u Aragonu 7. na Apriliji. A ove godine Aprilija bolja. Da. Upravo zato, znači to je nešto što znaš, što im daje za pravo da i oni kad imaju tamo mogu da se nadaju da mogu imaju, nešto durati. Još je Španija, a bio loš u Barseloni. Ja sam siguran u dobar rezultat od te druge pozicije 2013. On je 6., 7., 7., 6., to su rezultati, 6. Dakle on ne ide ispod 7. pozicije u Aragonu. Još samo malo da se otvore stvari. Ne znam, vidjet ćemo taj jedan krug na tim prvim trenizima će možda nešto nam kaže vezano za vremena, ali očigledno je da će njima najvažniji biti trenizi u kojima će simulirati trku. Da jednostavno vide o čemu se radi. Sad, posle svih ovih vozača, znači ponavljamo se iz podcasta u podcast, posle svih vozača koje smo nabrojali, šta je dobar rezultat? Ali kako da se ne ponavljamo? Jako je teško baciti su tu grupu, posebno kad su idealni uslovi na stazi. Nikada nismo imali ovakvu sezonu. Da, mi ovde, da. Mi sad, evo, baš smo gledali plan, mi nemamo pauzu, dakle, kada je reč o naizmeničnom, imat ćemo još jedan vikend pauze za Moto Grand Prix. I to je to. Kada je reč o Formuli 1 i kombinaciji Formula 1 i Moto Grand Prix, nema pauze. Do 13. decembra mi suštinski nemamo pauzu. Ne žalimo se, ali to su dva meseca gde priče, pa ne mogu priče toliko da se promene od nedelje do nedelje. Teško će se promeniti, ali mi ćemo i dalje da uživamo u pričama. E sad, ako pričamo o nekoj psihologiji, možda su sad u najpovoljnijoj situaciji generalno vozači Španije. Mislim, i tu su usvojeni Španac Fabio Quartararo. I usvojeni Španac Fabio Quartararo. Da, znači imamo Španiju i Portugal, samo to je neko tlo gde se vozi. Da, to je neko tlo gde se vozi, tako da, eto, mislim, dobro, imam njih dosta u šampionatu, ali možemo da kažemo da je to domaća staza i za Mira, i za Rinsa, i za Espargari, i Vinjalesa. I Vinjalesa.
to je stvarno, samo kažem, eto, to je vezano za Yamahu, tu je samo problem ta brzina na tom zadnjem pravcu, to ćemo videti. I onda posle dve trke, izvini, u Aragonu, opet dve trke u Španiji, to je u Valenciji, Kerlekona na poziciji broj 3. Da, na drugačijoj konfiguraciji potpuno. Evo, smeje mi se, da. Don Pablo čak i glasno. Ali, da. Imamo mi još dve kategorije. Da, inače, jedan od zahteva je bio da objasnimo razlike između kategorije Moto Grand Prix, Moto 2 i Moto 3. Ukratko ćemo ih opisati, ali to su nam neke od emisija koje spremamo za međusezonu. Dakle, ne samo podcaste. Podcasti su podcasti, tu ćemo da se ispričamo, dolazi će nam drugari, dolazi će ljudi koji se više, manje razumeju, koji vole pre svega Moto Grand Prix. Nije samo pitanje koliko je neko ekspert ili koliko zna naravno, nešto. Naravno. Koliko volite to. Mi smo ovde na ljubavi zasnovani, ali suštinska razlika je relativno jednostavna. Dakle, krenut ću od motora s unutrašnjim sagorevanjem. Svi su s motorima na unutrašnje sagorevanje, imaćemo i motor električni za kraj emisije, nemamo zaboraviti, novog šampiona smo dobili, Jordija Torresa, kakav ludački vikend u Moto E klasi, ali ono što je bila osnova je su motori s unutrašnjim sagorevanjem, 1000 kubika za Moto Grand Prix klasu, 765, objasnit ćemo zašto, za Moto dvojke i 250 kubika za Moto trojke. U Moto Grand Prix kategoriji imate prototipe, to su prototipi od glave do pete. Motor, menjač, šasija, ram, sve su prototipi. Michelin je jedini proizvođač guma, imate šest konstruktora, dakle i kada je reč o šasi i motoru, tu nema razdvajanja. Sve proizvodi Honda, sve proizvodi Yamaha, sve proizvodi Suzuki, sve proizvodi Aprilia, sve proizvodi Ducati, sve proizvodi KTM. To je tih šest proizvođača. Imate ukupno 11 timova, neki privatni, neki satelitski, koji iznajmljuju motore od proizvođača. Zatim, u Moto dvojici, jedan proizvođač motora, samo jedan proizvođač motora, Triumph britanski, koji ima trocilindrični od 765 kubika motore. Četvorocilindrični su inače u Moto Grand Prix. Imamo proizvođače šasija, Kalex koji je broj 1, nemački Kalex, imate italijanski Speed Up, Luke Boscoscura, to se uvijek nasmijem, Luka ima 5 zaposlenih i nevjerojatno su konkurenti, imate NTS koji nam dolazi iz Japana, imate MV Agusto koji dolazi iz Italije. Bio je KTM, odustao je KTM, bilo je tu i Sutera, bilo je tu i Motobija, bilo je tu ranije i Morivakija, svašta smo tu gledali, međutim, odustali su. Dakle, to FTR je čak proizvodio motore. Ali pojenta je, jedan motor, više proizvođača šasija. Jedan neka vrsta kup takmičenja vezano za motore, za agregate. Tako, da. Tako je. I prosto imate ugovor na 3 godine, Dunlop proizvodi gume za Moto dvojke i imate Moto trojke, dva proizvođača koji proizvode i motor i šasiju, Honda protiv KTM-a, Husqvarna jeste robna marka koja se pojavlja, jer to je KTM koji kao ova Yamaha i ima samo drugi badge. Bukvalno uzmete ovaj motor, promenite badge i kažete to je sada nešto drugo. Suštinski KTM sve to proizvodi i Dunlopove su gume. 250 kubika, jedan cilindar i sve su četvorotaktne kategorije. Nema dvotaktaša, to je ukinuto od 2012. kada je uvedena Moto 3 klasa, 2010. Moto 2, Moto 3 je zamenila od 125 kubika, od 2010. Moto 2 je zamenila od 250 kubika i 2001. smo dobili zamenu Moto Grand Prix kategorije, pisali smo o tome, dakle, Moto Grand Prix zamenio od 500 kubika. To vam je najosnovnija stvar, ali verujte, dotaći ćemo se i istorije, i bilo je tu četvorotaktaši rani. Ej, pozdrav, zaboravio sam opet, moram počnem da pišem. Dakle, bio je komentar za NSR Honda, pošto sam odgovorio da Honda imala petocilindrični, ali imala trocilindrični. Moja greška. Do 83. Honda imala trocilindraša koji je bio osnova za NSR Honda od 4 cilindra koja je posle počela da dominira šampionatom sveta. Gospodin Freddy Spencer, dakle, Fast Freddy, gledam te, da. ti si taj Spencer. Spominjali smo, da. Jeste. Tako da, i time ćemo se baviti. Ne možemo da stignemo u ovoj sezoni sve što bismo mi želeli, ali verujte, Deki je lepo rekao. Nema minusa, samo je pitanje kada ćemo sve to obraditi i pokriti, dužno poštovanje odati svakoj od tih fabrika. Nisam ni spomenuo Piaggio grupaciju, koja pripada Aprilije, samo na kratko. Šta je sve Aprilija proizvodila? Derbi, Gilera. To su samo neke stvari koje ćemo obrađivati. Sada smo fokusirani prosto na trke zato što ih ima toliko. I to je to. I naravno, ponekad se dotaknemo istorije. U Formuli 1 konkretno ne možemo da se ne dotaknemo. Pogotovo kada neko dođe do 21. pobjede. Ali da se vratimo u sadašnjicu Moto dvojke. Luca Marini, pričali smo o tom padu. Strašan pad. Strašan pad, čudo da je završio trku, odlično se završio, međutim, Enea Bastianini nije iskoristio šansu. 11. prošao kroz cilj. Pa nije iskoristio šansu, ali jednostavno,
kao da nije bio dovoljno brz. Bilo. Da, nije ga bilo. On jednostavno nije bio tu. Mislim, teško je reći da nije postojala želja ili to, bilo što drugo. Verujemo da postoji. Nešto je nedostajalo. Da on je čitavog vikenda bio... Prosečan. Tu negdje u nekom proseku. Prosečan da, je da. Bio. Tako da... To je veliko iznenađenje. Da, veliko iznenađenje. Ja verujem da i oni frustran time što nije iskoristio tu situaciju vezanu sa Lukom. Beceki je to lepo iskoristio, da. Međutim. Beceki je treći prošao kroz cilj. Sjajna pobjeda Sema Lowsa. Da ne zaboravimo, Lows. Da. Pričali smo. Sam Lowes takođe iskoristio šansu. Kada je Marini ostao bez bodova, van vodećih 15, pobjeda, punih 25 poena. Beceki 16. Drugo mesto. Aplauz. Pazi. Mi pričamo o Remiju Gardneru kao čoveku koji ide u jednu ozbiljnu ekipu, kao sinu Vejna Gardnera, šampioni se ide to 87. Sjajno je povukao na startu trke. I borio se. Onako baš je bilo, da. Ali, da. Jake Dixon. Da. Stvarno, mnogo mi je krivo je bilo, ali to je ono što smo pričali. Znači, u završnici trke ne možeš da razmišljaš o nekim drugim stvarima. Ja verujem da je on, posebno njegova reakcija posle trke se vidio koliko je napet bio i koliko je želeo tu pobedu i baš mi je krivo. Nije čudo da su Britanci bili u vrhu, jer on jednostavno što u super sportu, što u britanskom superbajku, oni su navikli na Lowes generalno super sport, Dixon je vozio superbajk, tako da su oni naviknuti na te loše vremenske uslove, na hladnoću, njima to nije... Nije mi nepoznata staza. Njima se generalno šampionati voze tokom čitave kalendarske godine i u Britaniji je vrlo lako naletiti na ovakve uslovi, tako da uopšte nije čudno što su njih dvojica super snašli, ali baš mi je za Dixona krivo, ali stvarno je bio sjajan. Jeste. Posebno način kako su izvezli trku, oni su se jednostavno odvojili od ostalih i potpuno su bili u nekom svom filmu. A baš je dobro vozio, baš je dobro vozio. Bilo, da, ali eto, jednostavno na takvoj stazi jedna greška se ne prašta. I znaš koga ću spomenuti to ponovo? Da. Petronas. Da. Evo ti ga Petronas da. Ponovo. Da. Dakle, ti gledamo Čavija Vjerhe koji vozi za Petronas, Jake'a Dixona kao neku usputnu stavku, nažalost. Međutim, ne, Jake Dixon odjednom, gledaš rezultate kao Dixon. Ok, nije završio ove dve trke, ali bio je već šesti. Pa u Kataloniji ti vidiš da ima šansu, pa sad u Francuskoj se bori za pobedu. Duboko sam ubeđen da Petronas, to ono što smo pričali, pomaže, može da podigne svoje vozače. Da to je sada taj tim gde želiš da odeš da bi mogao dalje da napreduš. I Xavi Erhe je napredo. Ali Sam Lowes je pobedio u ovoj trci. O Samu Lowesu pričamo vrlo lepo cijele godine. Sada već možemo superlativima. Treći, drugi, pobeda. Osmi je bio u Mizanu, posle kazne, zbog onog incidenta koji je prouzrokovao na velikoj nagradi Štajerske, ali startovao iz pit lane-a. Startovao je pit lane i kada već to spominjem, Joe Roberts. Deki, šta se ono desio? Baš, kako baš može direkcija trke ono da dozvoli? U trci je pokazao koliko je dobar tempo imao. Ali izvini, onaj start kako su mogli da ga... Ja ne znam. Jesi nekad video ono? Ne, ja sam se iskreno uplašio kad sam video da dolazi i on da se gase svetla, ali on je sjajno odreagovao, on je mogao jednostavno da doda gas u trenutku dok oni još nisu krenuli. Da. Mogao je da gađa, kao u nekim filmovima. Da, da. Naš gađam start, ne. On je profesionalno odradio, pretekao. Da, baš pretekalo. Profesionalno odradio i videlo se da ima tempo, mogo je stvarno da bude, da se nije to sve izdešalo na startu, mogo je mnogo bolje da bude. Da, ono je bilo, ali opet koliko je važna miskomunikacija. Ono je miskomunikacija, da. Ekipa, ko će, šta će, neće, hoće, promjene guma, ne menjamo gume. Ne, njemu je samo bilo važno, on je se čuvao glavu i to je to. Stvarno je izvezao je trku kao da se ništa nije desilo. Da, za one koji bilo je okej, kao tu sam, gde sam, hajmo polako. Joe Roberts usvojio pol poziciju. Sjajan je bio. Sjajna pol pozicija. Start trke, dolazi do promene, kasno reaguje ekipi, dobija kaznu da mora startuje sa začelja, nisu promenili na vreme motocikl. Ništa sporno, gume, da. Sve okej. Okay. Međutim, vozilo bezbednosti koje je zaduženo da posljednjeg vozača prati je napravilo grešku, vozač je napravio grešku, komunikacija direkcije trke je bila... To je veoma opasno, to je neprihvatljivo, to moraju da poprave, kako god znaju i umeju. Dakle, startuje zapravo Joe Roberts iza vozila bezbednosti. I ovo što Deki priča, dakle, svetla su ugašene, on može da gađa praktično. Ne, pri tom vozi krug gde su mu gume u nekom procentu mnogo u boljem stanju nego vozačima koji stoje na gridu u tom trenutku. On je mogao tu situaciju da iskoristi, da zlopotrebi kako god. To je stvarno bilo jako opasno. Jeste, i to je veoma opasno i neprihvatljivo, ali njemu svaka čast, zato se divimo. I onda gledaš Robertsa, napreduje, šesti na kraju.
kakva trka, fantastična, ne znam koga više da pohvalimo. Fantastična trka, kažem, samo mi je žao što ga nismo videli čak i u tom dešavanju vezano za tu grešku sa zamenom guma, samo da je došao na normalnu poziciju na začelje. Ja očekujem, ono, jednostavno očekivao sam da će se boriti za pobjedničko postoje. Da. Jer, pazi, da je redovna trka, mi bismo ga pohvalili za šestu poziciju. A kamo li ovim svim uslovima? Ne, stvarno. I da kažem da ostane, da ne izgubi živce u celoj toj situaciji, ostao je smiren, imao je svoj cilj, sledio ga je, sjajno izvezao trku, stvarno. I dolazimo do četvorke koju smo spominjali. Jorge Martin posle ovog pada više ne može da bude tu. Da, dobro. Da, on je očigledno, COVID ga je poremetio potpuno, tako da tog trenutka je izgubio celu priču, ali vjerojatno ga ne pogađa pretrano i završio svoju priču u sledeću godinu, tako da taj ključni cilj je ostvaren, sad je samo bitno da mu se ne dešavaju ti padovi, da jednostavno još neko iskustvo skuplja u novim trkama koje predstoje. A to nije malo iskustvo. Znaš, ti treba da odeš ipak u najjaču kategoriju na svetu. Ti treba da odeš među... Koja sad dosta liči na ovo. Na Moto2. Dosta liči na Moto2. I ti moraš da odeš među najbolji od najboljih i da se boriš sa njima. Ni malo lako i slažem se s tom, mora da završava trke. Zaista mora da završava trke, ali kada je reč o šampionatu, više prosto ga ne posmatramo kao potencijalnog kandidata za osvajanje titula. A matematički jednostavno, sad je tu teško... 71 poen. Tako, teško je sad pričati da ta ekipa koja je sad u vrhu, da baš niko od njih neće završavati sa trke koje slede. Marini 150, Bestinini 135, to je 15 bodova razlike, Marko Beceki 130, 20 poena zaostaje i 128 Sam Lowes, 22 poena. Lowes koji je najbolje prošao u celoj priči, pobjeda, samopouzdanje raste, odvezao je super. Dakle, čovjek ne silazi iz pobjedničkog postoja, to je ono što želite, Beceki se uključio i ti sad gledaš ko će sada prvi da odreaguje. Marini, ne znamo još u kom je stanju, ugruvan svakako, psihološki deluje da je dobro, ali čekamo Aragon. Da, ono što smo rekli, Marini je samo bilo bitno da prebrodi da vozi tu trku, tako je. Da ona bude, da kažemo, poslednje sećanje, sad je samo bitno, eto ti lekarski pregled, ja verujem da je imao već i posle trke neke, da će pokazati da je ne, mislim da tu ništa sporno neće biti, onako je fizički sprema, njegova psiha je spremna za Aragon i pokazao, jednostavno je pokazao samo dalje telo dobro. Tako je. Ali jedva čekam da vidim trku, jer sada vraćamo se na šta je lepota prognoziranja u Moto dvojkama. Imamo četvorku koja će sigurno biti, vidi, dvojica ili trojica od ove četvorki će biti dobra. Ako budu sva četiri vozača dobra, spektakl. Još Augusto Fernandez je počeo da se pojavljuje, a dobar je bio u ovom periodu prošle godine. Ko zna zaista kako će izgledati Aragon, ali sjajna trka u najavi, dve trke u najavi gde i dalje ne znamo ko će biti šampion. Imamo četvorku, ali mi dalje ne znamo ko će biti šampion. Ako ostane ovakvo stanje, četiri vozača, 22 poena. Portimao calling, dakle zamisli u Portimao odlučivanje šampionske titule. To mi je Sam Lowes, vozač koji ima najviše iskustva vezano i za dobre rezultate na Aragon. Tako da, posle ovoga sledi Aragon, treba uprti oči u njega, ali opet to, matematika je tu malo, dosta on zaostaje i sad je jako teško prognozirati, da li će sad neko od ovih ostalih biti lošiji od njega ili u nekoj boljoj formi. Sam Lowes je pobedio pre 4 godine ovde. Da. Zna kako on je praktično jedini koji je pobedio. U ovoj plejadi da. Da. Ali da. Ko je pobedio? Ajde samo se vratimo na prethodne godine. Ko je pobeđivao u Aragonu, a konto Moto Grand Prix klasa? U prethodne dve godine dva put za redom na KTM-u Brad Binder je slavio. Franco Morbidelli je pobedio sezonu ranije. Maverick Vinales je pobeđivao u Moto Grand Prix. Čak i Esteve Rabat ovde uspevao da ostvari dobre rezultate, to je da beleži pobede. Andreja Janone nema, da, Andreja Janone, to isto čekamo, da to bi sad već trebalo da saznamo šta se događa. Dakle, iz te perspektive, da čak i Moto Grand Prix, koliko će tek biti kompleksan, ali Sam Lowes, lepo si rekao, zna kako se pobeđuje, Aragon mu odgovara, u dobroj formi, psihološki je sjajno, Mark VDS i Racing ekipa i on funkcionišu, i iz te perspektive zaista, i još jedan važan test. Videli smo koliko su napredovali, to jest nazadovali vozači kada su vozili te dvostruke vikende na istoj stazi. To će sad biti zanimljivo da vidimo ko je to uspeo da reši. Da. Ali opet... Pa iz ovoga, znači sve što si naveo iz prethodne trke, Sam Lowes je u najboljoj poziciji.
VR46 tim Beceki se sjajno snašao, to si rekao, sa Marinijem samo to da vidimo, znači fizička priprema, fizičko stanje u stvari, da li je okej, okay, i to je od te četvorke Bastianini u najgoroj poziciji, je. Ili jednostavno njega nigde nije bilo. Sad, da li je do vremenskih uslova, da li je do pripreme motocikla, da li je do samog motocikla ili do njega. Znači, to je sad nešto što moramo da vidimo već čim stignemo u Aragon, kako će se odvijaju stvari. A slična situacija je u Moto Trojkama. Kada pogledaš, međutim, šta je, pričali smo o Alberto Arenasu, a i o Guri. A i o Gure pa u formi. Alberto Arenas treći prošao kroz cilj u Francuskoj, poveo ponovo u šampionatu sveta, 6 bodova prednosti u odnosu na Aja Oguru, koji imao 2 veoma loše trke, 11 i 9, još imaju sreće da bude 9, koliko je bilo grešaka ostalih, zapravo je napredo Ogura. Dobro, bio je konstantan. Ako ništa drugo, bar se nije mrdalo. Da, tako je. Međutim, šta se je promenilo? Celestino Vietti i Toni Arbolino su ušli u bitku za titulu šampiona sveta. Arenas i Ogura nisu mogli da traže gore protivnike. Dva italijanska vozača, Celestino, ne znamo sad šta donosi budućnost, ali Toni Arbolino odlazi, ide u Liqui Moly Intact Grand Prix ekipu, zamenit će Toma Lutija, Lutija ide u Stop and Go Racing u Moto2 klasi, i ti sad gledaš, čekaj, u poslednje tri trke Celestino Vietti, drugi, osmi, prvi. Pogledaš rezultate Toni Arbolino, 11. drugi. To je već ozbiljan sada napad na vodeće pozicije. Obojica su dobro izgledali, pri tom Arenas, nema šta da mu se zamerim. On je da je dobra na trka. Ovaj način ušao u neke prethodne trke, možda ne bi sebe doveo u ovu situaciju. To ono što si ti pričao. Da, njegov start nekih prvih nekoliko krugova u Le Mansu je zaista impozantno izgledalo, jednostavno nije dobio priliku, nije mogao da se odvoji. Jednostavno nije mogli, jako je teško voditi taj karavan, pokušavajući se napraviti neka prednost. Pri čemu govorimo o neverovatno brzim krugovima. Jeste. Nivo je skočio u Moto3 klasi ove sezone. Dakle, početak je bio škripav. Ma, ko, šta, gde, kako. Sada su i Arbolino i Vietti doveli do toga da imamo zaista vrlo visok nivo. Jaume Masija. Masija se ne vidi, četvrti je prošao kroz cilj, ali Masija je fantastičan tempo diktirao. Masija mora da reši druge probleme. Dakle, mora da reši tu završnicu. Kako da se postavi u završnici? U duelima prečesto gubi, kažem opet, pozicija koja ne oslikava njegovu brzinu. Sedmi, peti, sedmi, četvrti. Nema ga na pobedničkom postolju, on je vodio svim tim trkama, on je bio tu. I Masija, mislim da će takođe odigrati ozbiljnu ulogu, ali šta ćeš ti sada sa Vietti koji beleži drugu pobedu u karijeri, drugu ove sezone? Meni će Celestino Vietti deluje kao... Pa i Vietti, Alborin. I Arbolin. Arbolin, da. Oni mi deluju po trenutnoj formi da... Tako mi deluju bolje. Jeste. Od Ogure svakako, jeste. Ali mislim da će ugroziti Arenasa. Da. Ne, Arenas da... jednostavno, ja mislim da on na ovoj trci uložio sve što je mogao i tako će ići. Mislim, on je stvarno iskusan vozač, što smo pričali smo od početka, od prvog podcasta, mislim, on generalno ne bi tu trebao ni da bude. Trebalo bi da bude Moto dvojkama, jeste. Stvarno neka priča za Moto dvojke, neki super bajke ili već ne znam ja šta, mislim, stvarno neki logičan napredak u karijeri, jeste. Ali ova trka je stvarno bila, on je sve uradio šta je mogao, ali jednostavno takve su trke, pri tom nismo ispomenuli ni McPhee-a, ni Bindera. Nismo stigli da ga se dotaknemo još. Da. Dva pada Johna McPhee-a za redom. Ja se... S njim je problem što on je na trkama pokazao da ume da ide na sve ili ništa. E, on sad već dolazi u situaciju da kad dođe na stazu, to je već, zna se da se mora nešto da se uradi. E sad, ako dolazi u situaciju da je sve ili ništa, to je za njega očigledno problem. Ovog puta ima i nesrećan slučaj. Jeste. Ti kada pogledaš, ima i nesrećan slučaj bukvalno. Dakle, ima si situaciju u kojoj zapravo nije mogao ništa ni da učini. Imao je pad ispred sebe, dakle... Ali to je opet... u trojkama je... Jednostavno situacije. To je to. To su one Arenas situacije. Je imao dve situacije gde nije mogao ništa da učini, dva pada gde apsolutno je bio ono putnik samo, znači tako ništa je. Se nije, i to se jednostavno dešava. Znači ti sa svojim rezultatima moraš da potreš takve nesrećne situacije koje su u toj klasi potpuno očekivane, znači ti moraš da računaš na njih da će ti se desiti. I opet se vraćamo na to, kvalifikacije, izbjegni gužvu, nemoj da se nađeš u toj situaciji. Nije to lako, naravno, ali to ti je sada taktika koju moraš imati u trci. John McPhee jednom je napravio sam grešku, sada je bio u situaciji da nije mogu da se zvuče, ostali polako ispadaju te iste igre. Ne možemo da pričamo, čak John McPhee ostaje taj pridruženi član koji uz dobru trku može. 37 poena za ostaje. Treba mu jedna trka. Masija na 52 poena, Gabriel Rodrigo završava trke, ali Rodrigo kad završi trke nije u vrhu.
I to je nepromenjena stavka već treću godinu za redom. Bojim da, se da je daleko, kasno. Jednostavno tako daleko. Je. I onda naravno Raul Fernandez, za kojeg me pitaju šta je sa Raulom Fernandezom. Ja zašto ističem Raul Fernandez? Ljudi, on je stalno najbrži na treninzima i znamo da će u trci biti 6. 7. 8. Ja ću to svesti isključivo na iskustvo. Dakle, naredne godine očekujte Raula Fernandeza mnogo bolje. Ako vratite se kroz istoriju i Arbolina i Vietija, Vietija ne manje, pošto nije toliko dugo u šampionatu, ali svih vozača imaju taj, to ja to svodim na psihološku barijeru i možda plan ekipe. Ekipe znaju šefovi tima da kažu, slušaj, tvoj posao ove godine završiš trku. Ne želim još da mi kreneš u te bitke, hoću da mi završavaš trke. Ne šalim se kada to govorim, deki, ti znaš o čemu pričam. Dakle, to su sad pristupi gde kažu ne, tvoje da završiš trku, završi trku, završi trku. Ove godine hoću da završiš sve trke, naredne idemo da se borimo za pobjede. Mislim, Moto Trojka je stvarno specifična klasa, pre svega naravno služi za sticanje iskustva nekih mlađih vozača, za njihovu afirmaciju, vidimo da imamo mi tu iskus nasove, ali jednostavno to su sprint trke i upravo to što si rekao, znači to su trke za koje moraš pre svega taktički da se pripremiš, a to dolazi sa iskustvom. To su trke, ti bukvalno 90% trke možeš da se voziš na 5., 6., 7., 10. poziciji, a da u poslednje tri kruga budeš konkurent za pobedu. Ali to je stvar sa kojom možeš da se susrećeš iz trke u trku i da se vremenom pripremaš da tvoja taktika bude takva da svoju brzinu možeš da iskoristiš bukvalno u poslednjih nekoliko krivina. Sad, to su neke stvari koje jednostavno dolaze vremenom. Korak po korak. Korak po korak. Ali već smo nabrali, mi smo 7-8 favorita za pobedu koji, znači, bez ikakvih dilema da kažeš da on je u stanju da dobije sledeću trku. I tu jednostavno draž te kategorije što tu nema priče kojem motociklu koja staza odgovara, kojem vozaču koja staza odgovara. Sve manje. Desi se ponekad. Ali pre svega to je kategorija, nema tu idealnih putanja, tu mnogo putanja ima, mnogo firunga, sve je drugačije i ja stvarno s uživanjem te trke gledam pre svega iščekujući poslednjih nekoliko krugova gde se pravi ta raspad. Zato je ta kategorija tako dobra. I mnogo dobar trening, ali meni je fantastičan bio komentar Toni Arbolina. Ja ovo ne mogu više da vozim. Jeste. Ja ne mogu više da vozimo. 1000 preticanja tokom jedne trke. Ja jedva čekam da odem u Moto2 klasu. Da, to je to iskustvo koje dobiješ kad pređeš u Moto2 klasu, ti kao u banju neko da si došao potpuno. Rastereti si ga ovde. Rasteretio, da. I onda su Moto2-ci pripremio za ludilo koji te čeka u MotoGP-u. Da, kao Moto2-ka to je super, kao to nam je za odmor. Čekaj, ne volim da koristim reč ludilo. Dakle, da, inače, prošle tokom ovog vikenda je bio i dan mentalnog zdravlja. Dakle, pokušat ćemo da koristimo haos, možda više, zašto. Mentalno zdravlje je mnogo važna stvar. Dakle, svi vodite računa o drugima, ne samo fizičko, mentalno. Dakle, ako postoji stigma, nemojte imati stigmu. Dakle, glava mora da nam bude na dobrom mestu i treba voditi računa. Lando Norris i Carlos Sainz su se baš time bavili, njihove kacige su bile posvećene danu psihičkog zdravlja. Dakle, i tu vam dajemo podršku. Ljudi, vodite računa o svojoj glavi i o glavama svojih voljenih. Dakle, i obratite se u kom treba pomoć. To nije ništa strašno. Niko nije slab zbog toga. To moram da zapamtim. Jeste haos. Dakle, ajde, možda bolje reč koju treba koristim. Ludilo prosto, to čak i neki lekari su zamolili. Dajte neki drugi termin. Ok, trudit ćemo se, ali eto, imate podršku s naše strane. Ako mi kad treba podrška, idite i pričajte s nekim ko treba. To su normalne stvari. Nemojte uopšte da brinete. Vozači te kako pričaju. Često sa mnogima, što me dovodi do, kada govorimo o haosu, do sledeće teme, Moto E klasa. Dakle, u dolasku u Francusku znali smo da će biti dramatično, ali prva trka od dve završne Moto E kategorije, električnih motora, eto imamo i tu kategoriju, Moto E klasa, Energica je u pitanju. Proizvođač motora, samo jedan proizvođač motora, Michelinove gume i timovi. Koji je najavio da nastavlja saradnju. To im je ključno za taj šampionat. Da. Dakle, razvoj guma, mi se nadamo naredne godine stiže nova verzija zapravo Energike. Govorimo o motorima koji trenutno postižu vremena slična Moto Trojkama. Snaga je veća, ali i masa takođe daleko veća. 210 kg skoro imaju motori bez vozača. Govorimo o tehnologiji koja se razvija, koja stiže. Prosto, to je priroda stvari. I čini se da će biti više krugova narednih godina, Mislim, njima je fokus na smanjenju mase i povećanju kapaciteta baterije. Mislim, to je logičan razvoj za svaki segment električnih vozila, tako da to je nešto što ih očekuje. Mislim, nisu malo ulaganja,
ali ovaj, mislim da im je ova sezona pokazala da šampionat može da bude jako zanimljiv ovaj, iz te perspektive da se dobiju neke bolje performanse motocikala. Da, i kada govorimo i o Michelinu i o Energiki, dakle, oni će nastaviti 107 kW, otprilike neka snaga, dakle, govorimo o maksimalnim brzinima oko 245 km na čas, inače, da, 210, nisam lepo rekao, to su moto dvojke s vozačima, 245, 250 kg je masa motora, dakle, 100 kg više imaju odnosu na Moto Grand Prix klasu. Ali ovo što si rekao, dva cilja vrlo jednostavno. To je, da, da, to je ono što se ovaj u nekoj budućnosti očekuje i mislim obe stvari su vezane za bateriju. Jesu. Tako da to je sad neki prioritet. Povećavate se kapacitet, raste masa. Tako sad kako da smanjimo masu, povećamo kapacitet? Pa dobro, oni imaju već sigurno neka iskustva, jer to su stvari koje se i u drugim automoto kategorijama razvijaju. Tako da Formula E je u stvari najbolji put, to jest kompanije koje se bave tim razvojem su, pokazuju kako to treba da ide. Tako da sad je, s obzirom da je Energica pokazala da želi da nastavi saradnju, znači verovatno su već u nekim ozbiljnim pripremama da već sledeće godine dobijemo nešto, neko ozbiljnije poboljšanje, ne samo neke sitne stvari, nego neko ozbiljnije poboljšanje. A to je trebalo već ove godine da se desi, međutim, COVID je sve promenio, rekli su, ajmo da smanjimo troškovi, da se držimo ove verzije motocikla koje imamo, do kraja 2022. je potpisan ugovor sa Energicom, dakle još dve godine će se nam devati svetsko prvenstvo, i iz perspektive te kompanije veoma značajno, ovo su trke, to ste na granici, to je jedan od da kažemo zvanični smisao automoto sporta, osim čiste strasti i potrošnje novca, jeste razvoj. Ali to zaista možete da dobijete. Energica, s druge strane, strateški kada gledamo, zauzeće vrlo ozbiljnu poziciju na globalnom nivou. Ona da, svojim tim pionirskim nastupom, angažovanju u MotoGP šampionatu, generalno može da napravi ovaj veliki iskorak, pre svega zbog svog rejtinga. Jer dolazi u kategoriju gde postoje neke već mnogo poznatije marke, tako da mislim da imaju dobru strategiju, a sad vidjet ćemo samo kuda to ovaj, vodi, pre svega zato što mislim sigurno su velike ulaganja, naravno zbog cijele ove situacije to sad ovaj, dovodi do nekih raznih problema gde nije ni dovoljna dobra volja za neke stvari. Tako da, dobru volju imaju definitivno, imaju. To je sjajno, mislim, motocikli super izgledaju i sve je profesionalno. Sve to profesionalno je, sad samo tu su neke stvari na koje ni oni ne mogu da utiču, pa samo možemo držimo pesnice da će to moći da se nastavi u tom smeru kako su oni planirali. Ali šta je dobila Energica, šta smo svi dobili? Dobila je fantastične trke. Jordi Torres, zapravo Jordi, novi šampion, zabeležio prvu pobedu u karijeri na prvoj trci u Francuskoj, koja je dva puta startovala. Uradio što je trebao da uradi. Ostao na točku ime. Da. Matteo Ferrari je pao. Prvo je pao, dakle, gleda Mattia Cassadei. Prvi pada. Zaustavlja se trka. Problem kod električnih vozila je još veći nego kod motora sa unutrašnjim sagorevanjem. Požar je dramatičan. Kada se zapale baterije, kada krene da gori, to je pakao. Prošle godine smo imali zapravo pomeranje šampionata jer je izgorela kompletna garaža. To je garaža. Kompletna instalacija, ne mogu da kažem instalacija, to je ljudi građevina koja je posvećena samo električnim motociklima. Specijalne ekipe vatrogasnica stoje oko celog padoka koji je napravljen za Moto E klasu, i kada je izbio požar, nemoguće ga je bilo ugasiti. Nemoguće ga je bilo ugasiti. Mi smo došli u situaciju da, dakle, samo možemo da posmatramo. To je čuveno sa Rimcem se desilo kada su testirali u Top Gearu, dakle, kada su testirali, kada je Hammond izletao. Da. Jeste, to tri dana su, sedam dana, skoro su Švajcarci sedeli i imali su bukvalno požarstva. Klasična požarstva da vode računa o tom automobilu jer su gori već, jeli, jednostavno kompletan taj sistem je bio vrlo problematičan za gašenje. I zaustavljena trka Cassadei, dakle, ispada iz borbe za titulu šampiona sveta, Matteo Ferrari koji povede i padne, ostane bez bodova drugi put ove sezone. S druge strane, Dominik Egerter, pomisliš, to je to za Domija. Domi padne, 14. pozicija. Da, mnogo je padova bilo, ali to je ono, padovi vezani za Le Mans, a momci očigledno voze te motocikle na limitu. Na limitu. Da, to je isto veliki plus te serije. Tako jest. Da, to su pravi trkači. Da. To je ono što stalno pričamo. Gledajte trkače, gledajte, da, možda je zvuk drugačiji. Da, sigurno, oni očigledno ne obraćaju toliko pažnju šta je ispod njih. Ovaj, naravno, njima nedostaje taj zvuk. Mnogo je jednostavnije ovaj, slušati obrte motora i prilagoditi se nekoj situaciji. Ovde je
drugačije. Na drugi način moraš da se suprotstaviš inerciji. Tako je. I da razmišljaš šta ti se događa. Menjaš se svoje razmišljanje. Pa taktike vožnje su drugačije u Formuli nego u Formuli 1 ili bilo kojem drugom automoto takmičenju. Ti na početku imaš praznu bateriju, pa sad ti to sad napuni, pa sad dok ti napuniš na kočenjima, pa sad je to drugačiji način na koji ti oslobađaš zapravo energiju, pošto ti je prazna baterija, ne možeš da je koristiš na klasičan, to je prazno, drugačije koristiš, dakle, kada započinješ zapravo ceo krug. I to je baš pričao, mislim da je Lotterer pričao o tome koliko mu je bilo potrebno se navikne. Došao je Valencija i kaže, čekajte sad, dok se ja sad povatam, šta sad ovde, kako sad ja ovo radim, kako ću ja da zapravo ovo sve isko... Zapravo ne, prazno, izvinjam se, puna je baterija na početku i šta ne možete da koristite u Formuli E? Na prvom kočenju, kada je baterija potpuno puna, vi ne možete da se oslonite na, kada se obrne elektromagnetno polje, ne možete da se oslonite na to da je generator. Zašto? Nema gde da skladište struju i vi zapravo nemate mogućnost da usporite na elektromotor, to jest da usporite generisanjem električne energije i otporom koji se stvara. Već morate na klasičnu kočnicu da se oslonite, a onda tri kruga kasnije, vi umjesto da kočite na 250 metara, kočite na 100 metara, što su ogromne razlike u kočenju. Da, to su stvari na koje moraš se priviknuti. Ne pada ti na pamet, pomislio sam, pa dobro, imaš odmah kočenje. Ne, nemam, puna mi je baterija. A ona se sad prazni, ja je dopunjavam, ali nikad toliko, nema perpetuum mobile, to je samo matematički model. I ti onda gledaš, slušaš čoveka koji kaže, menjam način na koji vozim. Menjam način na koji vozim. Sad ovi momci takođe menjaju način na koji voze. Kod njih je drugačija još uvijek situacija, jer je i mlađi šampionat. Međutim, Jordi Torres je sve to iskoristio da zabeleži prvu pobedu u karijeri i poveća, dođe do prednosti u šampionatu da, i onda na kraju da, to je ključna stvar bila, ta pobeda fantazija. Je... Da, da. Ali fantazija, kako je izgledala ta trka? Sad, neko slavi, neko plače, neko će reći, da me nisu izbacili, možda Dominik Egerte sa prethodne trke, ali nije čak Domi to ni rekao, čestito je pobedniku i idemo dalje. Mike Di Meglio, zapravo Di Meglio, kako bi trebalo da ga izgovaram, dve druge pozicije u Francuskoj, baš se borio u prvoj trci i u drugoj trci, niko nije mogao da dođe da pobedi. Svetski šampion iz 2008. u 125 kubika i Niki Tuli, to je bilo super videti. Niki Jeste. Tuli, kandidat za titulu prošle godine, koji je počeo pobedom i nekako nestao, evo ga Finac. Da, čisto je to za kraj malo, da pokažem, evo me tu sam. Pa ne, mislim, bilo je stvarno, bile su zanimljive trke, samo, eto, kažem, moraju još malo da porade na tome, da bude atraktivnije što se tiče samog motocikla i moraju da privuku još neku zvezdu u šampionat i bit će to bolje. Svi mi gledamo ko će biti prvi bolje, da, od zvučnih. Eto, srećem, sve je dobro prošlo, to što kažeš, mislim, mora da se reši ti problemi sa tim požarima, ali to je jednostavno... To je neizbežno, mislim. A to vidi. Je, da. Ajmo da se vratimo u prošlost. Vidimo i Formula 1 kako je ono, kako duđu automobili u bok, stavljaju se gumene rukavice. Tako sve je. To neke stvari na koje moramo se naviknemo, nažalost to je. Nažalost. Vidi, to je deo. Pavle će se složiti sa mnom jednostavno, ali idemo ka tome, jednostavno to je to je neka budućnost, tehnologije se razvijaju na taj način i nam je samo bitno da dobijemo što bolje performanse i svega toga. I jao, deki, šta se moje glavi sada javilo? I jao, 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 jao. Ajde, pucaj. Pucam, dakle, čekam te u podcastu Formula 1, samo da vidimo gde ćemo da uklopim, imamo nekoliko gostija u planu. I jao, sad sa ovom izjavom tek, jao, jao, krećemo od Formule E. Bolje da sam čutao, da. Da. Ali, ne, a mora da dođeš u majici 76 i onda ovde kada vas napadnemo sa svih strana. moramo još boje da nabijemo. E da, ljudi, završavamo sajt, dakle, ubrzano do kraja nedelje će biti gotov, pa ćete moći da naručite majice. Hvala za interesovanje, hvala za podršku. Svakako će nam biti i jeste potrebna. Mi idemo naše Ruto 76, mi vozimo našu priču, ali da, ovo mi je zanimljivo što si rekao, ali slažem se s jednom stvari, treba nam velika zvezda, treba nam veći broj krugova svakako. Pa to je moj utisak kao posmatrača. Znači šta kad prvi put sedneš, kad pogledaš to, kad želiš da se upoznaš sa šampionatom, šta ti ono privlači pažnju. Znači, privlači ti pažnju, što si rekao, ta performansa, znači to je na nivou neke početničke kategorije, da ne zvuči ružno, znači mora da bude malo bolje, ne znam, Moto2 je možda još daleko ali tu daleko negde da bude i potrebno je neko zvučno ime. Ajmo ovako, to. Max Biaggi i Voxan Motors, dakle, oni ljudi, Jure, Vatman se zove motocikl,
330 km na čas, kao rekord električnih motocikala. Dakle, mi smo sada u toj eri koja je za motore sa unutrašnjim sagorevanjem davno prošla. Mi smo se rodili kada su te stvari već u velikoj meri bile postignute. 330 km čas na jednom eksperimentalnom, na jednom prototipu. I ovo su prototipi, ali mi govorimo sada o nečemu što treba da obori rekord u maksimalnoj brzini. E sad zamisli kada bi ti standard postao 300 km na čas, 330. To je već, tu sad već pričamo mnogo drugačijim šampionatom. To je drugačiji šampionat, jer samim tim elektromotori tu već nije sporno ubrzanje. Znači ono postoji, znači bitna je ta neka krajnja brzina da bi sam taj krug mogao da bude impresivniji. Tako je, pa. Snaga. Ali ključno za početak ta baterija mora da se nekako smanji sad, naravno. Kako? Postoje inženjeri koji to rade, ali kažem, već neke slične tehnologije postoje, pa ne njima samo to da vidi, ali to je sad bitan je način punjenja i razni su tu problemi, jer ipak kad si na 4 točka sve mnogo lakše smestiti, ovo je ipak mala površina gde mora mnogo toga da stane. Zamisli ko uspe u tome. Da. Zamisli ko uspe pa u tome. Pa da, zato je dobro što ovaj šampionat postoji, jer svaki uspeh će kroz njega moći da se meri i podizanjem rejtinga i svega, tako da verovatno će neko biti zainteresovan da se tu nađe. Vidi, trljam ruke. Trljem ruke. Da, vidjet ćemo, ali u svakom slučaju šampionati dve godine, da kažem, dve sezone što se voze, stvarno su pokazali da može to da bude baš zanimljivo. I dva različita šampiona, Mateo Ferrari, Jordi Torres, to isto lepo vidjeti. Sedam nekako, trka smo dobili. Onako, iz neke moje perspektive, dobar im je položaj zato što ti motocikli liče na motocikle. Formula E ima problem što oni koji žele to da gledaju njihove oči moraju se naviknu na nešto drugačije. Ovde motocikl i motocikl, znači sad je samo bitno da to što je ispod vozača da bude spakovano tako da ta performansa postoji. Ono što je isto je kaciga. Tako kaciga je, nam je zajednički detalj, tako kaciga. Baš smo pričali, razmišljali o tome koliko volimo kacige. I nekako se stalno dotičemo te priče kacige, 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 kao neki kultni element. I u nekim drugim sportovima, Formula 1, Moto Grand Prix, znaš, kaciga je veza, da i točkovi, ili kaciga, NFL, hokej na ledu, smijemo se, Pavle, ja sve radimo sportove s kacigama. Ako nema kacigu, to mi ne prenosimo. da ispalo da je to ključno. Ključno je da imaš kacigu. Da, vaša perspektiva je vezana za pogled kroz vizir. Zato počinjemo da prenosimo i lakros. Da. Šalim se, naravno. U stvari ne šalim se, ako nam daju, nema problema. Pričaju nam o snukiru, nema kacigu, nema od snukira. Skijaške skokove, tako. Skijanje, skijaški skok, pa može, pa nema nikakvih problema. Pa to bi bilo zabavno. Deki, mislim da smo se ispremili za Aragon, dakle koliko je moguće. Da, sad razmišljam da li smo sve prošli. A vidi, uvek nešto nadam zaboravimo. Nadam se da jesmo, pa da, jako je teško, mislim, što svaki put ispominjamo, mislim, takav je tempo da jednostavno ne možeš da odjaviš trku na pravi način da bi najavio sledeće, baš je nezgodno, ali dobro, to je, eto, nema onih momenta, situacija vezana za ovu sezonu. Da. Obično uradiš analizu, pa sad imaš pauzu 10 dana, pa ćemo sledeće nedelje najavu, pa idemo malo luksuza, pa se malo šalimo, pa neke anegdote, ne, sada je tempo, evo ti spisak, nema minusa, kako kaže Deki, to je to. Da. Ne obaziramo se na minus. Znaš šta ćemo samo da vratimo? To moramo da uradimo. Ne znam kako ću vratiti. Ćemo 3 sata da trajemo. Dom Pablo već me gleda pažljivo. Ali nikako ne stižemo, izvinjavam se, ne stižemo da odgovorimo na pitanja. Često ih iskoristimo za neke teme, upotrebimo, odgovorimo kada stignemo. Trudimo se da odgovorimo na sva pitanja. Dakle, na samom YouTube-u, ko je na YouTube-u, dakle, to vam je najbrži način da komunicirate sa nama. Ko nije, eto, pozivam vas, dakle, ostavite komentare, trudimo se, zaista odgovorimo na svaki komentar, Vanja i ja smo ti koji su tamo, uglavnom, zaduženi za pisanje, ali ubacit ćemo i druge, evo, gledam ih. U svakom slučaju, činjenice da ćemo uvesti i odgovore tokom same emisije, pa ćemo, dakle, potruditi se da još više komuniciramo, to nam je najvažnije. Dakle, družimo se, uživamo i lepo nam je. Deki, šta ti kažem? Hvala. Kao i uvijek. Evo ga, fist bump, boom. I da, naravno, najavim šta? Pa najavim veliku nagradu Aragona, ove nedelje se fokusiramo to. Kada je reč o NASCAR-u, to smo već najavili, ali pratite, to je isto sjajan šampionat. Međutim, fokusiramo sada na motocikle. Nema više moto klase, dobili smo prvog šampiona Jordija Torresa. Čekamo prvo od poslednjih 5 trka, veliku nagradu Aragona i vidimo se naravno za Lab 76 u ovoj postavi. Ko zna ko će biti sa leve strane, broj 41. Ćao svima!